Moj današnji gost pojačalo je Stevan Subić. Možda vam to ime ne znači previše, osim ako niste ljubite stripa. U tom slučaju znate da je on jedan od vodećih svetskih autora, a svakako jedan od najpoznatijih na ovim našim prostorima. E sad, njegova lična priča je veoma neobična i to njegovo traganje za izrazom koje je podrazumevalo i 8 godina ili 9 godina rada na naftnoj bušotini, tokom kojih nije crtao, je sve samo neobično. Ali kada nešto imaš u sebi i kada te to nešto tera da izađe napolje, u jednom trenutku moraš da pustiš, a onda kad pustiš i kad svet vidi koliko je to veličanstveno, onda se dešavaju neke sjajne stvari. Kakve su to stvari, šta je on to sve radio i koliko je taj put zapravo zanimljiv, a ja vam garantujem da je neverovatan, čućete u ovoj epizodi. Uživajte. Realizaciju ove epizode pojačala podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Imam još jednu važnu vest za vas. Naime, od 1. maja sa krugom prijatelja radim na projektu našamreža.rs. To je jedno jako zanimljivo mesto za svakog ko je preduzetnik ili razmišlja da to postane. Mesto gde svaki dan izlaze neki interesantni korisni tekstovi, a jednom nedeljno predstavljamo neki zanimljiv mali biznis. Takođe, svakog meseca radimo veliki intervju sa nekim od zanimljivih ljudi sa ovog tržišta, nekim od ljudi koji su lideri u onome što rade, pa tako, evo, prvog meseca imamo Slavimira Stojanovića Futara. Uživajte, informišite se i pretplatite se na mailing listu ako su vam teme zanimljive, jer onda će vam svake nedelje stizati digest svega toga svakog ponedeljka na mail. Hvala vam. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Počet ćemo jednom malom anegdotom. Kad sam bio klinac, ja sam jako dobro crtao i osvajao ta razna neka takmičenja i ono, još u prvom razredu je bio onaj moment kao, ajde deco, nacrtajte životinju, i kod svih je bilo, a šta je ovo, a kod mene je bilo, vidiš, to je lep slon. I ne znam, list i tako dalje. I onda u jednom trenutku moj dragi prijatelj Damjan Stanković, koga se nadam da ću isto nekad ugostiti, on je bio godinu dana stariji i mi smo se poklapali u boravku zajedno. I Damjan je crtao najbolje stripove sa Ninja Kornjačama na svetu i to je bila glavna privilegija, da ti dobiješ od njega u boravku, da ga prvi startuješ i da dobiješ od njega strip sa tri prozora sa nekim od Ninja Kornjača koje nešto rade. Malo kasnije, par godina kasnije, jedna drugarica, poznanica iz kraja, koja isto išla u školu, bila mlađa od nas, imala burazera koji je bio, mislim se zvao Saša, koji je bio jako poučen momak. Ono, baš, ja sam prvi put skapirao šta znači biti introvert gledajući njega, koji je tada bio strip crtač. Ništa ozbiljno, ništa sad to spektakularno, bilo je par škola, on je završio neki od škola i negde je to radio, čak mislim da nije ni komercijalno radio to nešto ozbiljno. Ali sam ja tad prvi put video kako neko u pet linija nacrta ljudsko lice koje je verno onome što vidiš. Naravno, na neki način, jeli, iskarikirano, na neki način prenaglašeno,
ali za klinca koji je kao zbog činjenice da sam bio talentovan, prošao tu neku klasičnu školu gde se ti ono kao crtaš oblik, pa proporcije, pa ne znam, crtaš meridijane, pa na njima označavaš to sve, konstruišeš glavu da bi posle stotog koraka počeo nešto zapravo da crtaš na svemu tome, gledaš dečka koji dolazi i koji u tri linije izvuče da to izgleda brutalno, a on još nije sad nešto specijalno dobar, samo eto. I ja sam tada rekao, Bože, što bih volao jednog dana ovo da naučim, kao ne verujem da ću moći bilo kada se bavim tim, ali kao volao bih jednog dana ovo da naučim. I jebi ga, to je jedna od retkih stvari koju nisam naučio, ali imam tu čast i privilegiju da mi u gostima bude jedan od ljudi koji je, slobodno možemo da kažemo, svetska zvezda u tome, a čija je priča krajnje neobična i beskrajno, beskrajno inspirativna. Tako da, Stevane, dobrodošao. Bore te našao, hvala na pozivu. Super uvod. Znaš, strip je magija. Mislim, ti to znaš bolje nego bilo ko drugi, ali strip je nekako uvek bio magija i uvek je bio taj moment, meni posebno, kad sam bio klinac, ja sam još bio ona generacija koja je zakačila to da se kupuje strip na trafici, ali da imaš to kao, nema sad izašlo ove nedelje, nego ima onih koji su generički, možeš uvek da ih kupiš na Black Stena, jedno, drugo, treće, sedmo, koje god. Nisam bio neki pasionirani pratilac toga svega, ali mi je bilo fascinantno da ti za neku relativno malu količinu para dobiješ u tom trenutku knjižicu, grafičku novelu, strip, gde su ljudi samo linijom i sa malo crne boje na belom uspevali da ispričaju potpuno, potpuno neverovatne priče. I sad, da ne bi ovo bila epizoda o meni i stripu, pošto ja nisam osoba koja je ovde tema, krećemo od tebe i krećemo uvek isto sa svim gostima. Manč melo pitanje. Šta se teo budeš kad porasteš? Pa, suštini i odgovori su isti. Manje više isti. Ja sam hteo da rastući da budem nešto, ali ne sa određenim ciljem. Međutim, ajde, izdvajao se tu neki pilot, pa se izdvajalo, ali ništa što imalo veze sa crtanjem, a što sam zapravo najviše radio tada. Ono, kao dete, dakle, da se izražavaš. Sad, to je meni bilo zapravo mnogo važnije od nekih snova o budućnosti. Meni je bilo tada važno u tom trenutku da nešto radi. Tako da nemam nekih naročitih sećanja o tome šta sam maštao o tome da budem kada stasam malo nekog usvrnečenom čoveka, ali sam znao da to mora da ima neke veze sa tvojim izrazom, sa slobodom, tvoje misli, sa tvojom kreativnošću. Dakle, mora da bude nešto što te čini srećnim iznutra. A kaži mi, kako si uopšte došao u kontakt sa crtanjem? Kako si počeo da crtaš? Šta si počeo da crtaš? Kako si skapirao da nisi loš u tome, ajde kažemo tako? Da, pa da imam neki potencijal u tome sam saznao značajno kasnije. Već sam bio punoletan kada sam saznao da, i to debelo punoletan, pretpostavljam ću malo reći nešto o tome. Zato što je to priča koja je vrlo inspirativna, yes. može da posluži. Dakle, vrlo sam kasno saznao da to što radim ima nekog smisla, u smislu usporedbe, dakle, ravnanja prema nekome koji jeste istinski dobar, provereno, akreditovano. Dakle, tek tada stvarno poznaješ neke svoje vrednosti kada vidiš da si sličan nekome ko se dokazao istinski jest. Do tada, a to je trajalo dosta godina, sam ja to radio samo za sebe u intimi svoje sobe, intimi ćoška, kastofon, dupli dek, premotavanje rejdža i korna i šta je već to bilo 90. To su zanimljive stvari, ali da, to su bili bendovi koje sam nalazio na trakama u mom Zrenjaninu. Mislim, nisam sam bilo, ne se dosta, ali vrtili smo te stvari, snimali nešto sa MTV-a. Sećam se recimo da sam stvari koje sam crtao zahvaljujući muzici pre nego samom crtanju zarad crtanja. Pa smo lovili određene stvari na MTV-u, snimali ih i sad dok drugi rade sa time šta su mislili, ja sam crtao uz to. Pa sam tako lovio recimo od Peppersa Soul to Squeeze, koji je bio zapravo deo soundtracka, godinama ga nije bilo nigde posle. I ta traka se izlizavala, ali zbog crtanja, ne zbog žurke i slično. Počeo sam crtan tako što da je to prosto bio deo nekog mog duha kao klinca odmah. Sećam se pokojnog dede koji
To su mi neke možda najranije impresije o crtanju, samom crtanju, dakle da to ima neke veze sa ostavljanjem nekog traga na papiru. Da bi me valjda držali mirnim, jer su shvatili da to nekako ipak radi posao, imao sam te neke papire silne na kojima sam crtao neke stvari koje sada mogu da nazovem lastama. I onda mi je deda donosio neke, ako se sećaš, ono pakovanje sa 100 flomastera u boju, ne znam mu ime, ali to je baš bilo impresivno. I onda te flomastere i znaju da sam miran. I onda na tim tapetama ogromnim raširim po podu, ja puzim i crtavam te neke oblike koje danas mogu ličiti na laste. I onda ih ukraštam. I sad to je pre značajno prema što sam ja savladao brojeve i brojanje, ali su ta okrštenja značila da naš lasta po lasta i sad ta što preostane u jatu se bori s drugim lastama. To je za mene istovremeno bila igra, nije bilo samo crtanje. Dakle, nešto što je, čini mi se, multidisciplinarno u suštini. Dakle, odmah je stasavao neki um koji na nivou tih sinapsi teži ka izrazu, ne ka samom crtanju. I onda je to raslo posle u nešto drugo, u izraze, u anatomiju, ali ono stilizovano, lično, dečiju, infantilno. Do momenta kada sam počeo da pronalazim stripove na nekim određenim mestima, mislim da sam tada imao neki toddler, ne znam, 6, 5, 6, 7 godina, malo stariji. Ne, prema što počeo da čitam zapravo. Jedan strip je posebno bio važan za mene, našao sam ga na nekom, na selu, ispod neke kutije velike, i to često govorim, zato što je to baš za klinca bilo jako važno, jer ja tada nisam znao da čitam, ali sam taj strip koji sam pronašao bez prednjih i zadnjih strana. Dakle, ovo sad govorim zbog toga što ja nisam od koga neposredno da učim o stripu kao mediju, kao formatu, nego prosto to ti dođe pod ruku i to pre ili kasnije, ako je to stvarno tvoje, postane i tvoj poziv. Dakle, ne posao. I u mom slučaju, taj strip koji je došao pod ruke, ti desetak strana koje su falile na početku i kraju, su mene stimulisale da domaštavam kako bi ta priča počela ili se završila, zato što prosto tako voli ide sa mladim, malim, kreativnim umovima. I u tom domaštavanju početaka i krajeva, ja sam zapravo naučio o tehnologiji izrade stripa, o tome, tim panelima, okvirima, ili sam simulirao to što sam video. I takođe me zanimalo zbog čega je sve to tako crno, zbog čega je belo, čemu su ti oblačići sa tekstom koji ja tada ne čitam. I u tom vizualizovanju svog sadržaja koji simuliram na tablama pre i posle, ja sam učio o zakonitostima stripa, ne znajući da zapravo to radim, samo sam se dobro provodio kao malac. I eto, to mi je danas posao, ali to su prve impresije o samom stripu i o saznavanju o izrazu stripa neposredno iz ličnog iskustva, sam. I to su crtački počeci i počeci nekog angažmana u stripu koji je intiman i samo moj, jer niko živi pod kapom nebeskom nije znao da to radi. Porodica nije znala. Ni kasnije kako sam odrastao, o mom crtanju nije znao niko od mojih drugara, ljudi s kojim sam izlazio, trenirao fudbal, šta god, niko nije znao ništa o tome. Do neke, možda moje 25. 6. godine, kada je to počelo da bude neka vrlo, vrlo važna realnost za mene, dakle čak i sa određenim očekivanjima. Pričat ćemo o tome. Ja se sećam, dakle, ne znam kako je u Zrenjaninu bilo, jer svakako je manja sredina, manji je izbor mogućnosti u odnosu na to što imaš u Beogradu, definitivno. Ali ja se sećam, tokom mog nekog odrastanja, da si imao različita neka interesovanja u raznim oblastima. Neka su bila više inženjerska, neka su bila više kreativna i tako dalje. I imao si one neke kružoke u koje jako lako ući. Gde ti dođeš i ti ne znaš ništa kao tele, ali oni vide simpatično tele i uvedu simpatično tele i onda ti ono kao postaneš radiomater zato što si simpatično tele koje je došlo, a oni žele to, da imaju nove mlade ljude, da se širi priča i sve. E, kod stripaša koje sam ja znao, to nikad nije bio slučaj. Oni su bili elita i kod njih ako ne znaš sve, nemaš ti tu šta da tražiš, nemam ja šta da pričam sa tobom. I to je bio jako veliki problem, zato što jednostavno isto iz ono nekih razloga okruženja, familije, porodice, ja nisam imao nikog ko je bio zaista u tome ozbiljan, ne znam, naravno, ne znam, ono, svi su voljeli Alan Forda, ali Alan Ford nije strip, Alan Ford je sociološki fenomen, to je više od svega. Neki su čitali, neke imali neki odnos prema tome, ali sad taj moment da ti sedneš i pričaš sa ljudima i kao oni zapravo znaju, ono, ko kad pričaš o fudbalu pa zna sve, jebi ga da ti kaže,
Ja to negde nisam imao, onda u principu u ta društva nisam baš bio dobrodošao u par navrata i nisam stvorio odnos. Uvek je to bilo nešto što je mene oduševljavalo kad naletim u politikinom zabavniku ili dok sam bio mali kupiš Mikija, pa u njemu je sve crtano pa je šareno, ali nisam nikad razvio odnos sa svemu onom i zapravo sam tek mnogo kasnije skapirao tu neku osnovnu nomenklaturu, podelu, šta gde kako i zapravo mislim, zašto to pričam, ne zbog mene, nego zbog toga što mislim da je za mnogo veliki broj ljudi te neke generacije koje otprilike oko naše, da su ljudi pre nas strip doživljavali kao magiju, da je to ostalo u određenom delu naše generacije, a da su ovi koji su tu negde naši malo mlađi zapravo skapirali koliko je strip magičan tek onog trenutka kad su postali filmovi. Kad su postali ozbiljni filmovi, kad su im skapirali, čekaj, da, ovo je film, ali film je na osnovu DC stripova ili Marvela ili bilo čega i onda su otkrili to i kao, wow, čoveče, šta ljudi ispričaju, a ne mora da se potroši 100 miliona specijalne efekte na takve stvari. Pitaću te još neke stvari pre nego što pređemo na ove ozbiljne teme. To vreme je bilo takvo da si malo morao i da bežiš neki svoj svet. Takvo je bilo okruženje. Svi smo tražili nešto gde ćemo da pobegnemo bar na par sati od onoga što nas okružuje. S jedne strane. S druge strane, volio bih da znam u tvom slučaju kako je bilo neposredno okruženje, škola, koliko si ti tu dobijao nekih stvari koje su te hranile, a koliko je to samo bila neka obaveza koja ono, mora se obaviti u tim godinama ako si odgovoran iz dobre porodice i sve ostalo, a koliko je bilo tih ljudi koji su ti tu pomagali, jer recimo za mnoge ljude koji su i ovde bili i za mene lično, bilo ti nekih profesora koji su mimo svake logike i zdravog razuma u tom trenutku ulagali nenormalne napore da nas privole nekim stvarima, pa se ja sećam koliko god to čudno zvučalo, da smo mi u 7. i 8. razredu, da bi ulepšali školu, pošto nismo imali para ni za šta, preko neke veze profa likovnog Jova Mrđanovački je nabavio boje za staklo i mi smo crtali vitraže na staklo. I te učionice, skoro kad sam prošao, sam skapirao da su ta stakla zamenjena, mislim da su prozori zamenjeni na školi, ali godinama su ostale, te učionice su postale potpuno magične. Potpuno magične, jer to više nije samo belo svetlo koje ulazi, nego ipak imaš nešto svuda. Kako je to u tvom slučaju bilo? Refleksija duše na staklima, da. Pa u suštini strip je kao i street art, kao i grafiti, kao i bilo što drugo. Dakle, nije važan akademski predznak. Nije važno to mnogo od koga si učio i šta si naučio, već je važno da ti živiš to, istinski živiš. Bavljenje umetnošću tog tipa na prvom mestu jeste jaka ličnost, dakle, rukopise. A jaka ličnost ne znači samo da si dosedan, disciplinovan, radna disciplina i slično, već da možeš da izdržiš taj rad koji je u osami i koji jeste, kao što si rekao, u svom svetu i uzrokovanje okolnostima i tako dalje. Ali zapravo ne mora biti uopšte uzrokovan okolnostima, to je način na koji ljudi komuniciraju na prvom mestu sa sobom. To su osobe koje, bez obzira on ili ona, imaju jako potrebu da se izjasne o stvarima koje ih okružuju, makar indirektno. Ja sam recimo sa stripom bavio odmah, a ni sa kim o tome nisam razgovarao. Nikome nije stimulisao na to da je strip format koji je za mene, niti da je to uopšte format za izraz, nego sam nabasao na taj jedan primjerak i krenuo dalje. Ali ono što je rastu među vremenu i što je, ja verujem, svojstveno i svim umetnicima tog tipa, jeste što je to ličnost koja ima priču i koja iz nekog razloga može da pomeri i neke druge ljude. I uvek u osnovi stripa nije samo naravno zanatski deo da se zaradi neki novac ili da se posao uradi zbog nekih određenih interesa, već je svaki strip ipak i angažovan na kom nivou, na koju temu, nije važno, ali on jeste. I tako je globalno, nije tako u Srbiji. Na mene nije direktno uticalo 90-ih stanje u kome smo živjeli. Ja nisam radio svoje stvari na bilo koji način posredstvom onoga što smo prolazili, već jednostavno da stvari koje su se dešavale unutar mene su bile i na tom papiru.
I to je isto i danas. I stvar je u tome da taj lični primjer, lični doživljaj realnosti je ono što nazivamo i rukopisom. U pisanju, pa u umetnosti takođe postoji vrlo prepoznatljiv rukopis kod svakog umetnika. Stil. Jedan detalj u tome jeste i stil, ali rukopis je ukupan izraz, dakle, koji je prepoznatljiv odmah. Iz nekog razloga može biti kolorni ili crno-belom, ali ti odmah prepoznaš da je to ta osoba radila zbog određenog rukopisa koji je energetski, emocionalni i stilski i tako dalje. To je bar moj stav. Dakle, ja mislim da nije mnogo važno šta te okružuje, već je važno da energija koju nas polažeš iz nekog razloga izlazi napolje i artikulisana je, završava na papiru. Na mene neposredni utjecaj nije vršio niko, u smislu da me stimulisao ka tome, učio o izrazu, učio o stripu, do moje, recimo, neke 17. godine. To je formativni period, debelo već prošao. Dakle, prošao si kroz taj sav glib saznavanja i izraza izazova u svemu sam. I to je možda na kraju i jedan teži put, jer ono do čega dođeš posle, jeste zapravo mnogo zajebana utakmica sa ljudima koji su prošli kao i ti, ali na ko zna kom delu drugom sveta. I ona priča s početka ovog detalja da nije važan akademski preznak, dakle tvoja konkurencija su svih sapiensi globalno koji su kao i ti prošli sličnu priču, ko zna kada u vremenu, gde. I sad to može biti osoba iz Italije, može biti osoba iz Severne Amerike ili Centralne Afrike, uopšte nije bitno. I ti ljudi imaju snažne, onako baš monumentalne ličnosti koje ne rezonuju sa publicitetom, već kroz papir. I ti jednostavno vidiš intenzitet tog izraza tek kad otvoriš, čak ne na prvoj, nego možda tek na drugoj, trećoj, kad vidiš pravilnost u energetskom imprintu koji dolazi sa toga. I ti ljudi nisu školovani to da rade. Oni su jednostavno proživjeli svoju priču i oni ju utiskuju na nivou emocija. Jer stil je ličan. I ta snaga izraza u stripu se nalazi upravo u ličnosti, manje u okolnostima, a još manje u obrazovanju, a još manje uticaju koji dolazi s polja i slično. Dakle, govorim o onim ljudima koji stvarno ostavljaju traga. I mogu dolaziti dakle god i mogu pričati kojim god jezikom. I to su, ja sam to, kažem, malo istraživajući, prateći tvoj rad, duže niz godina, skapirao da ja znam ljude koji se bave takođe stripom, ali ne na isti način. Znam ljude koji su dobri crtači i to je zanat, ti nacrtaš ono što ti neko kaže i to je to, ili imaš negde da nešto doradiš, ali u suštini vrlo zanatska stvar, oni sjajno zanatski crtaju i to je to, i mnogi od njih, pored toga što rade strip, rade i svašta nešto drugo što se odnosi na ilustraciju, jer ono, dobri su crtači, da. Why not? Ono, nacrta i poster, možda nacrta i nekome portret kome treba i šta god. Ali ono što negde mi je posebno kod tebe, i pričat ćemo šta se dalje dešavalo kroz tvoj život, kako se to sve, na koje načine se sve manifestovalo, jeste ta sposobnost da ne samo pretočiš to u sliku, nego generalno ta sposobnost sopstvenog izraza, odnosno sposobnost storytellinga koja nije baš veština koju mi naučimo kroz obrazovanje, život i sve ostalo. Naučimo ako imamo potrebu za tim, pa se, ili imamo na koga da se ugledamo. Ja često pomenem ovde mog komšiju Ratka, koji je bio jedan stariji gospodin sa Cetinja, koji je bio najzanimljiviji čovjek na svetu, i da uzme telefonski imenik da čita, to bi bilo zanimljivo. Jednostavno je taj lik. Da sam ja tad, ono, sa 5 godina ili 7, prvi put skapirao šta znači imaš čoveka koji je zanimljiv. Nije ti jasno zašto, ali sve što on radi je zanimljivo. Mislim, kod njega je zanimljivo i njega je zanimljiva i mimika kod njega je zanimljivo i to grubo kockasto lice koje ima neku, on je grub i kockast, ali je mio istovremeno. To je jako jedna neverovatna kombinacija, a i mislim, postoji taj, ono, taj moment što kaže u filmu Laf u srcu, kaže, vi ste diplomata po obrazovanju, po rođenju. Ima nešto sa tim ljudima iz Crne Gore koji su rođeni sa tim, pošto znaš po njima i znaš kad ih upoznaš da nisu baš nešto mnogo volali da rade, nego više ovako da promišljaju,
I to se nekako skockalo. Zato te negde pitam, ono, ti uticaji koji su dolazili sa strana, danas ti možeš da imaš uticaj iz celog sveta i da sediš u svojoj sobi bilo gde, jer internet je magija, ali tada si prilično limitiran. I mogao si i tada da stigne do tebe po nešto od negde i da vidiš i sve, ali toga ima mnogo manje. I na neki način, ono, znaš, ja često kažem, koliko god to glupo zvučalo, jedan od ljudi koji mene naučio storytellingu je Erik Cantona, zato što je igrao fudbal na način da je to poezija. Bez obzira na to što je bilo boljih fudbalera i sve ostalo, to što je on radio je jebi ga. Ne može. Još uvijek. Tako je. Ko su bili ti neki ljudi i neki momenti pre nego što si ti sve to skapirao? Znaš, ono, prosto jedna velika epifanija prethodio i mnogo malih diodica koje su popaljene u nekom trenutku. No, to nema sumnje. Međutim, nisam o tome baš nešto ni razmišljao da ti pravo kažem, ali da je tu, sasvim sigurno je tu. Međutim, to je više sociološki neki moment u procesiranju ovoga. Ako bi ja sad trebao da izdvajam neke stvari koje su možda vizualno uticale na razvoj potrebe ili na razvoj stila, tako reći. Jer ja sad moram da, što pričamo je li o stripu, ja moram da, jedino što mogu da govorim, to je kroz svoju prizmu, jer to je najbolje što znam. Dakle, ako bih ja sad trebao da govorim o tome kako je nastao stil po kome ja danas imam rad, koji je prepoznatljiv ajde negde na nekim tržištima, on mora da ima nešto što je lokalno, jugoslovensko na prvom mestu. Dakle, rastao sam u vremenu koje jeste imalo, nažalost, da je veliki problem sa ratovima, ali imalo i tu neku radost koja je bila vrlo snažna, vedra energija stvaralačka koja, kad ti, na primjer, nekom klincu koji živi u okolnostima u kojima smo mi živjeli, dođe pod ruku ne samo Rage Against the Machine u 92. i 3. godini našoj, već i disciplina kičme, ti tada imaš 7, 8, 9 godine i počne da čuješ taj reski bas koji tada ne razumeš uopšte, ali on dopire na neko određeno mesto, ne znaš zašto, ne zna ni ko je zašto, ali stiže tamo. I sad, ima razlog zašto oko nekih ljudi stiže, oko nekih ne, bez razlike kom uzrastu su oni, u kog su nivo obrazovanje ili kog su porekla i tako dalje. Jednostavno, oko nekih ljudi se to prima, oko nekih ne. Sad, zašto je to tako? To je možda čak i neka van sociološka kategorija, da ne idemo spiritualno i tako dalje. Ali, dakle, nezahvalno je tumačiti toliko duboko zašto je kod nekog to krenulo, a kod nekog nije. Sasvim je zahvalno reći ko bi mogli biti neposredni uzori, jer to je najlakše, ali ići malo dublje pa tražiti razloge koji su kontekstualni. Naprimjer, kod nas u Jugoslaviji to može biti i fudbalska utakmica koju si gledao, ne znam, kod mene na Proleteru nekada, ili da, ne znam, film, ne mora to biti Terminator, može biti, ne znam, nešto domaće. Ali to su sve impresije koje se negde gumilaju u tom svesnom, nesvesnom, i kada dođe vreme, ta čorba je skuvana i ti sad počeo to da deliš sa ljudima malo po malo, to raste i slično. Ali ono što je presudno, to jeste da postoji stvarno nešto što sa čime se osoba rodi. Ona dođe zipovana na ovo mesto sa određenim kvalitetima koji mogu doći do izražaja i ne moraju. Sad, kada dođe do izražaja, to je prvenstveno posledica, čini mi se, nekih okolnosti koje mogu biti spoljne, na primjer roditelji, društvo, škola, pomenuti nastavnik, na primjer, koji je spomenuo da je mogući, ili mogu biti sasvim lični. Dakle, da je osoba ta koja je negde, onako kako bi se moglo reći, da ne bude grubo, poluautistična, ali dovoljno budna da ima nadzor nad svojim navikama i nad svojim, recimo, radom. I da ti tad to radiš u kontrolisanim okolnostima, znaš da radiš i zbog čega. Dakle, nije beg, nego je to neka vrsta radosti, strasti u stvaralaštvu. I ljudi, onda svi ti koji to imaju, kreću kasnije na neke akademije, pretpostavljam. Da li je to možda Šuput prvo u Novom Sadu, pa potom i nešto dalje, ali prosto se usmeravaju ka muzici, teatru, vizualnim slikarstvu i slično. Pa uspeju ili ne uspeju? E sad, ovo je poenta. Uspeh, po navodnicima, jeli? Umetnosti je na prvom mestu jaka ličnost. Na prvom mestu njen izraz, koji može biti prepun grešaka. Ali on rezonuje sa pažnjom i ljudi ga prepoznaju globalno. I kao što rekao na početku, ja prosto mogu govoriti samo kroz sobstveno iskustvo. Ja sam, nije me sramoto to da kažem, što više, mislim da je to zapravo strava. Ja sam isuviše star saznao za klasike u stripu, nisam nikada ranije čuo za Mebiusa,
Naprimjer, poznavaoci stripa će znati o tim imenima. Nisam nikada čuo za Batalju, za Serđe Utopija, za te neke baš gigante 20. veka, inače, stripa, inače, do moje 31. i 2. godine, što je ekstremno kasno. Ti u tim godinama treba već da radiš sa obe ruke, u smislu i zatvorenih očiju, i tako da si i teoretski potkrepljen u izrazu da znaš zanatski i teoretski ne samo da radiš po sluhu, kako bi se rekao, na talenat. Ja sam tako kasno saznao za stvari i zapravo to smatram prednošću, ali samo u mom slučaju. Jer ja sam mogao budno da radim na svom izrazu, učeći tačno ono što me zanimalo, čitajući tačno ono što me zanimalo, i to se sasvim fino uklapalo. Ali s tim što sam ja imao ogroman otpor u okruženju, u smislu da naš, radiš nešto što u tvojoj porodici nikada niko nije radio, radiš nešto što u tvom okruženju niko ne radi, bar ne tako da ti možda saznaš, što živiš u ambijentu gde to ni najmanju vrednost nema, nikoga nije briga za strip, naravno što 90-ih vam. I samim time ti ne vidiš nigde podsticaj za to, apsolutno nigde. Čak ga nema ni na kioscima u to vreme, inflacije i stvari. Znači, apsolutno jedna ono, nula, a ti dalje to radiš. I to radiš zbog toga što smataš da iz tebe izlazi nešto što bi bio greh da ti sprečiš. E sad ti kao klijent ne promišljaš o sprečavanju, već samo gledaš da uradiš što više. A jer smataš da je tim filtriranjem izraza to sve vremenom postaje bolje i tebi je lakše i sve više uživaš, kako bih rekao. I onda kada dođeš do jedne tačke, kao što sam ja recimo došao, sad ne znam, ovo malo širim priču odnosno na tvoje pitanje, ali ja sam došao do jedne tačke kada sam odlučio da upišem akademiju i to je bila kao, to je bio moment kad su me život uključio osobe koje i teoretski mogu da pomognu, da kao ti daju neku smernicu, da te nauče nekim stvarima. Samo ću te jednu stvar pitati. Upisivanje akademije podrazumeva ulazak u taj svet, kao što kažeš, ali taj svet je vrlo često i u velikom procentu slučajeva mnogo širi i veći i ti si otpadnik u tom svetu zato što ti radiš nešto opet na jedan način koji nije konvencionalno doživljen kao to što treba. Znači, ja znam ono kao gomilo ljudi koja se pripremala, neki su uspeli, neki nisu uspeli da upišu, neki su uspeli da završe. Na kraju dana retko ko se bavi time posle. Ali to je sad neka druga priča kako to kod nas izgleda, tako je manje više sa svim umetničkim delatnostima. Ali jeste specifično u tome što ono, kad dođeš prvi put na neke pripreme, kad dođeš na prijemni, ja nisam išao na svoje, ali sam išao da pratim neke ljude, da ih ispratim i sve, ti vidiš ljude koji su kao likovi iz filma tu došli i oni su rođeni za to tu i izgledaju, danas bih rekao, ko na stok fotografiji savršeno se uklapaju tu. I vidiš one druge koji se ne uklapaju uopšte, ali ih je neko spustio tu i njima je tu zapravo mesto. E sad je malo problem pomiriti te stvari na jedno mesto. Naći mesto i za jedno i za drugo. Što priprema za, pripreme traju beskonačno. Ljudi se spremaju po dve godine i onda na kraju nešto ne prođe zbog neke banalnosti. Kako si ti prelomio i sa kojom idejom si ti prelomio da hoćeš to da probaš? Pa ako bi sad trebalo da se setim tačno, to su priče, ono, naš tineđerski, ja bih imao 15 godina, srednjoškolac, jedno što me je tad zanima, kao i sve nas, jer to je u tom slučaju fudbal, cure i ništa više, ono, u mom slučaju ajde i stripovi, ali za mene. Tada u Zrenju je bila pijaca, sad je više nema na tom mestu, gde je na ulazu u pijacu bilo navika da se ide subotom po stripove, jer su bile dve TSG prepune stripova, nestvarno. Danas toga nema, ne danas, nema ga već 20 godina možda. Ali sam odlučio da probam zbog neke tadašnje poznanice svoje, koja je išla u jednu galeriju, premala se za arhitekturu. I koja je znala da ja crtam svoje stripove, videla je to što sam radio kao klinac i tako dalje. I ona mi pita da li bih ja možda hteo da odem s njom do te galerije da pričam s tim slikarima. Ja rekao, ajde su da ne. I odem do njih, provedemo se malo jedno popodne i sad ja s tim jednim od dvojice, reči o Aci Kačaru, tako se zove gospodin, kome sam rekao da crtam to i tako dalje, on je rekao da li bi ja to možda mogao da donese da on to vidi i donao jesam, on je pogledao i priča je krenula. Tako što mi je zamolio da dođem i sledeći put. I on se došao i sledeći put, i taj sledeći put se tako ponavljao 3 godine. I ja od njega jesam tada počeo da učim stvari koje su slikarske, dakle, zanatski. Ne u vezi stripa konkretno, nego naše neke prvenosti koje su anatomske, kompozicione
i da ne damo sad u detalje. Ali vrlo važne lekcije koje su danas dostupne svakom toddleru na YouTube ili gdje god, a tada ih si dobio samo neposredno od izvora, od ljudi koji su akademski morali da znaju to. I dakle, taj čovjek mi jeste pomogao naučiš me tim ono, početnim slovima stvarnog zanata. I ja se nakon te tri godine pripremam za grafički dizajn u Novom Sadu, odlučujem da ne odem na prijemni, dve nedelje uoči prijemnog. Zato što prosto matematika moja intimna je bila takva da ja ne mogu da izguram te studije sam. Jer ne možeš ti da budeš na Petrodinu, na akademiji sa klasom gde se ljudi dobro provode i pričaju o stvarima, a ti da trčiš, da držiš tacnu ili vučeš džak negde. Prosto da studiraš na akademiji 6-7 godina, 8-10, ne ide, brate. I ja odlučim da ipak to nije za mene i odlučim da prestane da crtam. Znači, to je potpuno jedan dramatičan shift u životu i onda odlazimo na razgovor taj gospodin slikar i ja, zato što njemu to bilo poprilično onako neprihvatljivo. Kao za Boga, zašto? Mapa ti je spremna. Profesori su čak i u komisiji neki već mapu videli. Dakle, sigurno ulaziš. Međutim, ja ne mogu da rizikujem dramatično dug vremenski period za nešto što je vrlo nestabilno. I sad te razgovor sa njime je bio u jednoj maloj kafani na doma galeriju u kojoj sam se spremao, gde smo popili, čini mi se, Zofman tadašnji, a on špricer ili nešto slično. I to je bilo to. Pozdravili se i ja sam prestao crtam. Naravno, 9 godina nisam nacrtao ništa. Bukvalno sam pobacao sva pera, sve četkice i papire. Radio sam druge stvari među vremenu, koje su imale veze indirektne sa vizualnom umetnošću, fanzini, radio emisije na TV-u. Međutim, nisam crtao. Do 2009. do moje 27. godine, kada počinjem da crtam iz ničega, na papiru, telefonski razgovor, neki krugovi crveni, pa ti krugovi dobijaju uši i shvatim da u momentu sam ja nacrtao nešto, posle vrlo duge pauze, potpuno iznevezuše. I od tog malog bezveznog crteža na te 2009. Je počeo da raste iz ničega, ponovo od nule ono što se danas naziva mojim životom. Ali tada te 2009. kad sam počeo, ja nisam znao apsolutno ništa. Te formativne godine kad imaš 18 pa prestaneš do 27. ti si sve sinapse pogubio, ta tanana relacija oko ruka je zamrla i ti nisi tada na nuli, ti si debelog minusa krenuo da učiš ovo. Kao da zamislim fudbalera ili košarkaša koji je napravio malu pauzu od 9 godina uključenja. Koliko god je pauza, ako ti je to bilo nešto što je tebe obeležilo kao osobu, ti sada to stvarno moraš da počneš da učiš iznova. E sad, učenje o tome je priča za sebe i mogla bi da potraje, ali ja sam radio posao, dakle nisam sedao kod kuće i samo crtao te stripove sa 27 godina. Ja sam imao posao na terenu koji mi je uzimao 2,5 nedelje mesečno, a ostatak vremena tokom meseca sam imao raspoređeno da kada imam vremena malo učim. O crtanju, a to znači skupiti stripove. Ne znam ništa o tome, niko ih objavljuje, niko ih crta, niko su najveći važni autori, scenaristi, ko kod nas objavljuje stripove, dakle ne znam ništa ni o čemu. I moram da počnem da učim polako, a nemam baš svoje vreme ovog sveta. Pa za kao plan. No, samo da odgovorim na ovaj detalj o akademiji. Ajde. Pošto je to jako važna priča, ja sam se samo očešao od nju, nisam na nju otišao. Međutim, to mirenje između koje se pomenuo, između onih kojima je mesto i onima kojima nije mesto, ja mislim da zapravo i nije važno kome je mesto, kome nije, već je važno da ti, kako si ih nazvao, oni koji su spušteni tamo, da oni moraju biti tu. I čak i da odustaje nakon dve godine ili da mu se ne desi ništa sa akademijom, on je nešto naučio i ostvarit će verovatno više nego svi ti koji su zapinili i prošli kroz ceo proces. Možda ne baš kao svi, ali će ostaviti dalekosežnijeg traga, jer mu je mnogo važnije nego, ili njoj svejedno je, nego tim ljudima koji su tamo. Mislim da je važno akademsko da se razumemo. Prosto ne može da se baviš nekim poslovima koji su ekstremno odgovorni bez toga. Ali mislim da nije presudno. Pa ja mislim da je taj moment u kome ti radiš sve da ućutkaš unutrašnji glas koji ti govori da nešto treba i da je nešto važno, da je to najpogrešnija stvar koju možeš da uradiš u životu. Ja razumem zašto ljudi nekad posegnu za tim i tu postoji taj prokleti moment gde ti živiš u Srbiji i kažeš, ali ovo što ti radiš od toga nikad neće moći da se živi, ali onda u nekom trenutku shvatiš da možda neće moći od toga, ali će moći zbog toga. Radit ćeš to da bi se osjećao onako kako ti treba da bi mogao da živiš. E sad, samo hoću da taj period od 9 godina
koje nisi crtao. Ne moraš ti tu previše da ideš u detalj, to nije tema, ali ti tu imaš sa jedne strane, izabrao si, odnosno koliko si izabrao, koliko te je dovelo do toga, ispričat ćeš sam, ali radio si užasno težak posao, sa jedne strane, blesav čovjek, kao i svi moji gosti. Sa druge strane, ti si konstantno radio nešto kreativno, što nije bilo crtanje. Znači, ti si konstantno imao potrebu da se izraziš i ti si jedan od retkih ljudi koje ja znam, koji je multidisciplinaran u tom smislu da može da se izražava kroz različite medije na fantastičan način. Sad, mislim... Hvala ti. To je ono... Moj lični doživljaj, suštinski meni ne zanima šta neko drugi misli o tome, ali to je moj lični doživljaj. I taj doživljaj mi govori da ono kao, ti imaš u sebi, nekad se sećam to, da je nekad grb naše zemlje imao 6 baklji. I možeš ti da ugasiš jednu, a ostane 5. Možeš da ugasiš i 3, ali one 3 koje ostanu, jebi ga, ne možeš da ih ugasiš svih 6. Nema način. Bravo, super metafora. Ajmo redom. Prvo, koji posao, kako, zašto, po Bogu, a onda kako u tom poslu naći taj način da, ono, mislim, self-healing kroz stvari koje si radi. Vrlo je široka sa tu priča. Radio sam posao koji je istinski tražio kompletno tvoje telo na prvom mestu, ali istovremeno telo bez uma je samo jedna ljuska, jedna kočija. Radio sam na naftnim bušotinama od svoje 20. godine do 30. 31. Tada sam napustio tadašnji NIS Gazprom, radio sam u Srbiji, jer sam odlučio se bavim stripovima. I to bavljenje stripovima je zapravo... došlo u momentu kada treba da napredujem i u karijeri koja je naftaška, što je malo sajko po sebi, ali dobijaš ogromnu odgovornost i s jedne i s druge strane i sad ti odluči je biga, koja ti je izvesnija budućnost lepša. U tom trenutku ja već kao rukovodilac na remontnom postrojenju sa 30 godina koji sam takozvani know-how za firmu, jer sam prošao sve te takozvane stepenice ili hijerarhijski gledano od onog prašinara koji radi sve najteže, najgore moguće poslove, do osobe sa ovlašćenim potpisom i odgovornošću, da ti plata raste i da takozvani potencijal za no, komfort. U Srbiji da, ali istovremeno i karijera na nekom globalnom planu, jer Gazprom je, znamo svi kakva kompanija, i samim tim ti si vrlo važan za kompaniju, jer si u godinama kada, pored tog nekog svog znanja i iskustva, imaš i fizički potencijal da stvarno radiš. Dakle, da za neke, ne daj Bože, situacije, jer ima u takvom poslu jako puno, možeš da stvarno radiš stvari koje su, koje spašavaju živote, kako bih rekao, možeš da pritekneš u pomoć vrlo brzo, hitro. Dakle, počeo sam da radim taj posao zato što je to bio način da se osamostalim u potpunosti, da zapravo steknem svoj novac, i to tada dobar novac, jer uvek sam bio fizički aktivan, veoma, trenirao sam fudbal jako dugo, i voleo sam fizički posao, prosto nekako moj organizam, moje postojanje se zasnije koliko i na umetničkom, toliko i na onom manuelom, ja stvarno volim to. I, na primjer, sećam se da sam prvi put otišao da bi zaradio svoj novac, nisam morao, ali došao mi, želeo sam. U prvom završio se, to je bio prvi srednji, završila se prva godina i sad letnji raspust, i ja zabodem posle voda prvih par dana raspusta na sasvim suprotan deo grada, zove se Mužlje u Zrenjaninu, gde sam radio jednu mlinu 3 nedelje, vuku džakove sa, ne znam šta već tamo imaju, jer mi je trebala ta lova, mislim, moja porodica nije na ivici egzistencije, ali ja sam uvijek imao taj neki drive kod tome da što bi za Boga, ako mogu, zašto to ne bih činio. I onda taj novac koji sam dobio je zapravo potrošen na neke naočare koje jedan ortak seo na njima, njih na žurci iskršio i posle, ne znam, prokati 10 dana. Majica koju sam poklonio kumu koja je danas do kolena, dakle nema veze sa životom, ništa ona. I gajbe piva našeg portera koga nije bilo posle toga dugo. Dakle, nije važno šta je s tim bilo, ali taj drive je uvijek bio tu. I taj odlazak na posao tamo, ja sam imao dužu kosu kovrđavu i dakle, ništa što ima veze sa njima nije bilo u mojoj ličnosti.
a ne sa ljudima tamo, nego sa tom vrstom postali, sve prljavo, sve opasno, nafta je na sve strane sirova, ona je viskozna, ima svoj miris i teško se pere, a ti ideš sa kosicom, znaš, ona prosto ne ide. Dobro, mislim, dakle, taj moment, jedan od najtežih poslova na svetu. Jedan od pet, sasvim sigurno. E sad, to privikavanje, ti ups and downs, i taj moment rehabilitacije mentalne, fizičke, usta tih šokova koje tvoje telo i tvoj um proživljavaju na tim mestima, te ipak čeliče, hteo ti to ili ne. Daću primjer, možda je to najbolje za ono tvoje slušalce ili ljude koji gledaju, zato što tako najbolje usvaja intenzitet tog proživljenog. Ja sam recimo u momentima kada, ja sad već imam možda 7-8 godina staža, 9 na primjer, dakle ono, prekaljen, naviknut na elemente, na rad noću, na rad danju, na rad u, ono, ne znam, u podne u avgustu ili u januaru u 2 ujutru na otvorenom brisanom prostoru. Dakle, to su na prvom mjestu zahtevan je boravak na takvim mestima u tom trenutku pod punom HTZ opremom. A još je zahtevnije boriti se s elementima tada. Jer, znaš, jedno je kada tebi pirka vetrić, ne znam, u facu kada voziš bajs pa se nerviraš, a drugo je kada si ti na otvorenom prostoru 2 ujutru pa ne znaš šta ti kaplje za vrat. Da li ledena kiša ili nafta kaplje od nekude. Sad to tu ostaje, a ti jebeno ne znaš šta je, znaš, ali treba da ostane tu do ujutru. Ono. E sad, to su sve sitni testovi ko neka japanska mučenja, ona, koja te proždiru iznutra dok se ne navikneš na neke stvari. Prosto svi viškovi moraju da odu što pre. I onda recimo primjer koji hoću da dam, to je jedan, ne znam, zaboravio sam ime čovjeku, mislim da je negde bio naših godina, koji je bio ono, gromada, čovjek vaterpolista, sjajan lik, prosto džini, jebi ga, kapiraš, ovaj čovjek odvaljuje bez napora sve. On je došao, radio neko vreme i nije mogao da se navikne motorički na tu vrstu repetitivnog posla. To je napad na nerve na prvo mesto. A istovremeno onda i elementi, ono blato, gusto, mi kapiramo kao crnjanski, pa blato, banansko, ko to stvarno nije prošao da osetiš kako je to kad ti čizma ostaje u tome, ali ne, ili opanak, oni su imali to, jel. Znači ti ne znaš tačno čemu je taj čovjek pisao o tom nebeskom plavom krugu i zvezdi i tom blatu, ne znaš dok nisi tamo. E sad, taj čovjek je video te uslove i, znaš, prosto jedne večeri u noćnoj smeni, takav ogroman i super snažan, znači čovjek ne samo što je krupniji od svih nas u smeni, nego kapiraš jači, jel. Je zabo sa džakom na leđima kroz atare blatnjave kući. 8 km do prvog naseljenog mesta ima. Nije mogao da izdrži, razumeš. Nije niko mogao da ga vozi, zato što mi moramo da radimo, imamo tamo džipova, ima Land Rovera, ulaze i slično. Mora da se radi, nema ko da ga vozi. Nego on ne može da izdrži do ujutru, razumeš. I zabo sa stvarima koje ima civilnim na leđu u džaku i kroz to jebeno blato kući, kroz mrak. E sad, ko bi rekao, jebi ga. E to su te stvari koje, još jedan primjer ću dati, i sad možemo ako želiš dublje o tome. Pošto se ima radnih mesta na tim, na platformama koje se radi na visinama od 9 ili 18 metara. I ti da bi došao na tu visinu, treba se popneš na vrlo uske, mi sad ovako kao civili zovemo požarne stepenice. Ali to su tako uske stepenice kao na zgradama. Što su? Kojim se penješ na tu visinu gde ti je radno mesto. Jer na tim radnim mestima, da bi se popeo tamo, ne ide sad svako, jebi ga. Znaš, treba prođe neko vreme da ti naučiš osnovne stvari, da bi taj rukovodilac video tvoju motoriku, tvoje reflekse, tvoju veštinu, da li si ti uopšte sposoban da, da li mogu da ti veruju, jer to je na prvom mestu poverenje, radi se timski. A kad se popneš gore, tada, ako je dole recimo minus 10, tamo je minus 17, 18. Znači, i to utiče na psihu osobe. Još kad je magla, ti dole možda vidiš osobu, ali taj gore u magli, ne vidi ništa ispod, ni oko sebe. Znači, bukvalno si u oblaku i tako dalje. I sad da bi te pustili da odeš gore, mora da se stekne poverenje. I sad, taj čovjek o kom bih da pričam nije odvojen od stene kao ovaj gospodin vaterpolista, već je onako jedan čovjek radan koji je navikao traktor, selo. To je uglavnom, to su ljudi koji taj posao radi. Nije mu strano. Međutim, nikad nije bio na visini. I sad on, pošto je Vojvođani. Stejan, zamisli ono da odvažio se da proba. E sad, treba da ga povede čovjek koji na tom mestu radi, da mu pokaže, ima malo više vremena, komotnije, pa da on se okuša, da vidi. I sad on krene, sve to njemu poznato, on to gleda već godinama i proživljava, dakle, ništa mu nije nepoznato, ni taj stepenice, ni penjanje, ni... Međutim, on se popao jednu visinu gde njemu, pretpostavljam, amigdala ili negde, se zaključao. Jer centar za ravnotežu, kad pređe određenu visinu, vjerojatno reaguje jer mu je nepoznato. Nikad nije bio angažovan na taj način. I on je potpuno nesvestan toga, samo se ukočio. Stao je čovjek na neki 4-5 metara visine i ne može dalje. Ćao. Jednostavno, to je to. I sad, što najgore od svega, ne može da ga pomiriš, jebi ga. Jer on se ukočio skroz. I sad ne može da ga mrdneš dole, ne može da ga mrdneš gore.
I sad kako spuštiš čovjeka, razumeš? Dok ne prođe tu zonu iz koje njegov centar za ravnotežu se malo opušta i on može da kao, jeli, to su sajko stvari koje, znaš, nisi svestan svojih granica, dogodne ne iskoračiš u njih. I ti, sa neki ljudi imaju tu, hajde, može se to nazvati nekom srećnom okolnošću ili privilegijom, bogom danu, nemam pojma, da iako imaju te zone, neke granice svojih potencijala, imaju i način da brže, bolje, potpuno nesvesno premoste te svoje nedostajuće sinapse i da prođu odmah kroz to. Ja nikad nisam bio na visini dok se nisam popao prvi put i prošao sve to. Radio sam 2,5 godine taj posao na tom radnom mestu. Ali, znaš, nije nikada sve jedno, nikad ti na to skroz ne navikneš. Jer u opisu radnog mesta ti je uvek opasnost po život, u svemu. I ti potpisuješ to pri ugovoru. Sve što takneš je opasno. I sad samim tim i ti prihvataš tu odgovornost i tako dalje, odgovornost za druge. Dakle, rehabilitacija od tih silnih ups and downs koji su dnevni tamo se dešava u trenutku odmah. I postičete da budeš kreativan. I ti ljudi su ekstremno kreativni tamo, koji taj posao rade. I vrlo su inteligentni, među najinteligentnim ljudima, iskreno rođenim inteligentnim sam sreo tamo. Nisam ih sreo na univerzitetima gdje sam bio ili na putovanjima ili gdje god. No, ali ti nego si tamo faktički baviš 24 sata problem solvingom. Na primjer, i problem solvingom koji nije jao šta ćemo sa ispucalim gipsom na zidu, nego problem solvingom koji može da spase ili ugrozi živote, a ti se ipak baviš jeli, iskopavanjem, odnosno izvlačenjem nečega što je glavno gorivo za ono, apsolutno celu ekonomiju. Sad, možeš ti da staneš u teoriji, ali ne može sve da stane zato što si ti stao. Daleko od toga, da. I sad, ti imaš taj, kažem, moment, ako, ne znam kakva je bila organizacija kod vas, znam ljude koji su putovali po inostranstvu na takve poslove i oni su obično išli na te varijante gde se ide na nekoliko nedelja ili mesec ili tako već i to se rade smene koje su sulude, po 18 sati, po 24 sata, pa pauza, pa ovo, pa ono. I onda imaš to, gap, nedelju dana gledaš u zelenu. Sad neki se vrate, neki se ne vrate, zavisi kakve su im planovi. Mnogi koji su išli, išli su sa ciljem da zarade neki novac, uštede za stan, za ovo, za ono, šta god. Kako je to kod vas bilo organizovano i čime si ti to popunjavao? Mi smo imali smene, mislim, pretpostavljam da i danas, da je isto i danas, koje su po 7 dana se radi, pa si 7 dana slobodan. Radno vreme je bilo 12 sati, s tim što ja, osim kada smo radili negde na domog Zvena, gde ima dosta naftnih polja, Elemirsko i na Mihajlovu i okolo, sam išao kolima na poslu, dakle ja sam ustao svakog dana, pošto je smene počinjala u 6, ja ustajem u 4, sedam u svoje kola i vozim svoj golf keca, da ne znam, Kikinde, do Kape polja takozvanog ili gde se već radilo okolo. I nazad uveče. Neki su ispavali na trenima, ja baš nešto nisam tu voleo. Nije da nisam nikada prosto, ali najčešće sam vozio u kući. I onda dođeš kući, pošto smena traje do 6, popodne ti si kod kuće negde 7 i nešto. I prve te 4-5 godina prvih rada, ja sam zapravo dolazio kući potpuno premoren, nesposoban, apsolutno ni za što. Jer ti prvi 5-6 godina rada, ti si tamo u ruki, i ti teški poslovi koje obavljaš, ljudi ne mogu da shvate koliko je to teško, ne na nivou onog fizičkog, nego i na nivou mentalnog. To su drenažni procesi, drenažni, na način da treba da se okušaš, da te vide, imaš li ti potencijal da budeš tamo, ne da zasveš nešto, pa da ne da Bože neko nastrada. Jer tamo je bukvalno timski rad na način da ako ne vodiš računa o sebi, donekle ne vodiš računa ni o drugima. Ali istovremeno moraš i svesno o drugima da vodiš računa. Naročito ako imaš odgovornost kao vođe smene ili slično. Jer opasnost je tamo monumentalna i ti, dok se ne navikneš na tu opasnost i na to da te svi uče neprestano, iako taj ton može da ima neku dinamiku njihov, koji je agresivan, nisu više, ali to je zapravo učenje. Ti dođeš premoren kući. Vojska, ja to poradim samo sa vojskom. Ima doktrinu jeste, da. Ali ne vojskom koja je ono obavezna vojska, pa ti govore bacaj se u blato, a ti si u fazonama dobro. Dobro, ima ovde slične stvari. Znaš, ljudi su ti govorili zašto su tako navikli da treba da se podmaže navoj na nekom, recimo, tubinzi su te cevi kojima se oblaže bušutina, da se, recimo, ti navoj podmažu, prosto moraju, to je kao deo mašinskog procesa, ali ti ljudi to rade golim rukama, znaš, on uzme u tu mašinsku, mast, burne, celu šaku, on se tako maže.
I sada ti imaš i gumene rukavice za to i alate za to i ti nećeš to tako, jebi ga. Zato što postoji način da uradiš to i bez golih ruku, nema potrebe. Jer postoji opet na tim navojima od silnog trenja koji visa i ti kada se zasečeš sa time, pošto su sve te cevi radioaktivne, moraju biti zbog veliki pritisaka dole. Najbolji, brate, znači tetanus ti ne gine. Što ti to treba u životu? E sad, znači, rukavice i to. I ako ti neće da staviš mast, kako ti je taj lik rekao, ti si u problemu, znaš. Bez obzira što on zna da je ovo moje sigurnije, ali upravo tome što je to sigurnije, njega iritira. Jer šta je on glup, razumeš, šta on radi to 25 godina, ti će svemu da soliš pamet. I to je neka vrsta vojne doktrine koja nije vojna, ali jeste vojna. Znači, on te tera, ne da sedneš ili skočiš, ali te tera da radiš po njegovom. Iako je to njegovo neispravno. I onda ti moraš da praviš kompromise na petoparcu, vrlo brzo, jer te oko vas dvojice stoje 4-5 njegovih drugara s kojima radi 25 godina i gde je sve to jedan proces. Ti treba da učiš u tome i da budeš deo tima. Ne smiješ ti sad da se praviš pametan, da ti radiš stvari koje oni ne radi inače. Dakle, mora... ćeš biti izopšte. Pa ili ćeš biti kažnjevan i tako dalje. Ti ne možeš sad da se buniš, kažeš, premestite me na drugo mesto, nego moraš biti deo tog kolektiva. I, dakle, razmišljanje na petoparcu je jako važno, sad ko se kako snađe, ali taj proces koji traje 5-6 godina, nekome može traje duže, nemam pojma, te izmori baš festno, ako skroz. I ti dođeš kući kao sunđer, si isceđen, prazen, nisi ni zašto. I onda, posle te 5-6 godine, sam taj gap, kako se ga nazvao, počeo popunjavam crtanjem. Jer sam odlučio da i sedme da počnem da se bavim stripom ponovo. I onda sam, kako sam mogao da izvedem to silno učenje koje mi je nedostajalo, tako što sam svakog dana, kad sam se vratio u Buštinu, pomenutih 8-9, posle celog tog dana rada, ja crtao pomalo. Znači, sedim kod kuće i crtam, i dok ne počnem da kljucam, bukvalno da mi ono, lupam čelom o sto, ja onda ipak, bar još to malo moram, što sam danas isplanirao, i samo se izvrnem u krevet pored, i sutradam ustajem u 4, idem opet, kad se vratim ponovo, možda 15 minuta, samo 20 tog dana, kad sam se vratio, mislim, govorim o crtanju. Bez obzira što se tog dana dogodilo na terenu. I tako cijela nedelja. I onda kad sam slobodan, onda pun gas idem na... Sticam okolnosti da sam imao partnerku koja je to jako podržala, jako je poštovala, i onda je bilo lako da ja mogu neke životne obaveze koje imam da podelim s njom. I onda smo radili stvari brže, ali sam ja imao prostora za crtanje. I u suštini, taj ogroman vremenski period koji traje od 3 ili 4 godine se dešava uporedo sa radom na terenu, gde ljudi na terenu nisu znali za ovo, a ekipa koju sam upoznavao u stripu, na festivalima i tako dalje, nije znala za moj rad na terenu. I čak i kada sam dobio prvi profesionalni posao u stripu i završio prvu svesku u Italiji, Italijani nisu znali da radim na terenu, a ovi na terenu nisu znali da sam objavio profesionalno strip u Italiji. I tek kad sam objavio strip u Italiji, kada je došla ponuda za novi, ozbiljniji naslov tamo, ja sam već bio vođa smene na terenu i onda su počeli da mi nude dodatnu odgovornost na to mesto. E sad, te dve stvari ne idu, ja bih jedno s drugom, ni na koji način, jer ta odgovornost ti jede živce, to je ogroman stres, jer ti potpisuješ naloge, imaš odgovornost za sve resurse tamo koji su u krugu bušitine i ljude na prvom mestu, a onda odeš kući kao sad da rasterećeno radi, ko što radi u prethodne 3 godine. Mislim, zato što negde bi počeo da jeli, klecam. Isto tako mi se strip koji je dolazio činio sve zahtevnijim, jer sam dobio scenarija koji su do zla boga bili sve zahtevniji za početnika, neko ko nema rutinu izazov. I onda sam odlučio da prelomim, da taj posao, kada sam već postao prekaljen u smislu svog iskustva, neophodno prošao kroz sve moguće, ono dobro i loše na poslu, od toga da budemo zagavljeni, da ne može ona takozvana grtalica stigne do nas na lokaciji, iako smo na 7 km Kikinde, stojiš tamo 2 dana, ne može niko da ti priđe, nemaš hrane, nemaš ništa, i da zavijal. Znači, od toga do erupcija naftnih, koje su kao mali vulkani, to je teško je opisati, imate na mreži, pa koga zanima može da vidi. Dakle, prođeš sve te stvari i shvatiš da sada jedino što možeš to je da obrneš igricu i ideš iz početka, na nekom drugom mestu ili kako god. I donosim odluku da takav posao sa svim tim stvarima koje sam uradio u naftaškom poslu, ipak ostavim za sobom. Da najmoćniju kompaniju u regionu napustim sa svim privilegijama koje to daje, kao stalno zaposleni radnik sa vrlo velikom platom i nekim osumnjičenim statusom u kompaniji, da napustim zbog crtanja stripova. Plaćam čovjek, kao što rekao. Ali postoji taj moment koji se dešava pre toga. Pre prelomne odluke da napustiš sve.
pominjao si festivale, pominjao si, da kažem, lagano vraćanje u tu zajednicu u onom periodu kada možeš, kada imaš slobodno na poslu i sve. I postoji taj moment koga si se dotakao pre nekih možda pola sata u razgovoru, kada si zapravo prvi put skapirao da je to što ti radiš dobro? Da. Jesam upravo na festivalu i to upravo ovdje u Beogradu, u Skrcu. E sad, stvar je u tome bila što u tom periodu ja nisam, ja mislim, poslao čak ni te 2009. Ne znam da sam poslao tada 5 mailova u životu, dakle nisam ošto koristio dragost interneta. Nisam, ne zato što mi nije bio poznat, već zbog toga što mi nije zanimalo. Imao sam realnost koja je bila malo više u 90-im i dalje, pune police knjiga. Mnogo me je zanimalo sve drugo što mogu neposredno da uradim. Radio mi je bio obsesija, ja sam 9 godina radio na radiju, svoju autorsku emisiju. I, no, dakle, pored svega ostalog što uzeo, se... Uzeo, da. Nisam samo duša sa ovim super drugarima, sam radio to i beskreno smo uživali, mislim. Dakle, te 2009. kad počinjem crtam, ja odmah skapiram da moram da negde strateški priđem tome da bi to imalo nekog smisla. Da ja ako učim, da sada ne učim samo zato da bi ja kao nekada samo crtao za sebe, već da to mora i da se razvija što pre, planski, na određen način. Tipo, moram da znam ko bi to mogao da objavi, za koga bih eventualno mogao da radim jednog dana. Dakle, moram da učim o inostranoj sceni, o izdavačima inače. Dakle, taj teoretski deo me odvukao na internet da bih tamo tražio stvari, učio ih. Pa sam tada saznao i prosto želeo sam da ciljeno gledam na mesto gde bih mogao da se pozicioniram svojim radom, da vidim u odnosu na ljude koji to rade duže od mene, gde sam ja u stvari. I našao sam, i to je prvi festival koji sam našao da postoji, naravno nije jedini, ali za mene u tom mom praznom svetu stripa jeste, to je bio Skrcov salon stripa. Ja odlučim, pošto je deadline, lupiću sad, mislim, bio negde jula, otko znam, da završim strip i da kao 4 table stripa, kolike su ono, propozicije takmičenja, da pošaljem po šta mi Bog da, mislim, želim prosto da vidim gde sam ja u tom svetu i da pritom upoznam ljude koji se time bave. I završim strip, dakle, sa onim radom na terenu, vraćam se kući, treba osmisliti priču. Ja sam pisao 200 nešto radio drama, kratki form, dakle, taj dramaturški spisateljski deo mi nije stran, ali mi je strano bilo i zalizovanje toga. Molim, taj moment kad ti subtilno kažeš, ja sam usput napisao 200 i nešto radio drama, slobodno da, vreme. Pa to što je dug vremenski period koji je puno ono posvećenosti i to nekom žešćem užitku, da. I onda taj scenarij koji sam napisao, dao sam ime, ipak pošto svako tvoje iskustvo je upotrebljivo do kraja. I sad, da li učiš na osnovu tog iskustva, da li ga puštaš da ti uđe u život ili ne, to pravi razliku. Pa, na primjer, taj strip ima naslov koji sam dao vraćajući se sa terena sa nadgrobnim spomenika u Južnom Banatu, u selu Tomaševac, jer su i prezimena bila fascinantna, jer tu da smo prolazili, ja sam ta prezimena uzeo kao ime i naslov stripa. I strip je prepun i svi tekstovi potom su bili prepuni neposrednih iskustava. Prosto, to je umetnost koja govorim da bi trebala biti angažovana. I odlučim da apliciram na Skrcu, na salonu stripa, sa svojim prvim porotničkim crtežom posle 9 godina, inače prvi. I pripremajući se za njega, ja sam uložio sve što sam imao. Dakle, crto sam jebiga rapidografima, nisam znao za bolje, u smislu da bi mi možda bilo lakše s nečim drugim. I to je samim tim i takva linija i takav izraz i kvalitet toga je na tom nivou, jer ti kad crtaš rapidografima, to se mora biti vrlo sterilno i prazno je, ali je bogato. Bogato je zbog želje. I sad, pojent je tome da ja dolazim do Skrca da predam taj strip i skapiram da su vrata zatvorena. Dobro, ti možda znaš priču, ali meni je ta priča baš jedna od onih koja ja verujem da nisam imao iskustva koje su bila neposredno fizički vrlo zahtevna na prethodnom poslu, nisam siguran da bih bio do te mere dosledan i u ovome. Došavši do Skrca, ja sam zapravo skapirao da je Skrca zatvoren, a tog dana je deadline, to je posljednji dan za predaju radova. I pokušavajući da nađem neku osobu koju bih ja te stripove ostavio, te 4 strane, dakle, skitam po tim galerijama, Srećna galerija koju to organizuje, nema nikoga u Skrcu, nema nikoga nigde. Ja onako, naš, poprilično ispižđen gledam šta ću sa tim stripom da radim, ono, naš, dao sam 4 mjeseca života za to, sa velikim očekivanjima, ni zbog čega drugog, nego zbog toga da bih došao tamo i video koliko su drugi bolji od mene, da bih naučio. I onda zabodem do Novog Beograda i striparnice Alan Ford i tamo kupujem Dylan Dogove i tamo vamo i
I ovo, jedan gospodin koji je sedeo na pečki sa strane, video da pizdim i naš, čuje priču i pita čemu se radi. I ja mu kažem da, između ostalog, ono, pune kese Dylan Doguva već, planiram da krenem, da su to ovaj, sada reakcije kao neke ono, impulsivne kupovine, zato što sam izvisio za skrc za salon stripa, pa mi on pita zašto, ja mu objasnim, on mi pita možda donesi strip da vidim, ja kažem pa mogu što da ne mogu da vam ga ostavim, više mi nije potrebno. No, međutim, ispostavilo se da je čovjek bio predsjednik žirija prethodne godine na salonu stripa u tom istom skrcu, što je ono kao neverovatno. I ja njemu naravno taj strip ostavim, on taj strip prosledi gospodinu Vladi Vesoviću. Kolegi. Ovogodišnjem žirio, čovjeku koji i u salonu stripa imao, čini mi se, neku organizacijonu formu. I strip naravno bude prosleđen te godine na salonu stripa i ja dobijem nagradu, neku nagradu sponzora, nije važno, ali ta je za nagrada za mene bila Oskar je bih, zato što, znaš, dolazim sa jednog mesta gde je to nestvaran rezultat, zato što to mi je prvi strip, povratnički posle 9 godina potpune abstinencije i što je nastao u uslovima kad ja dolazim premoren i radim pasionirano do kraja posvećen tome da završim taj strip. Ne da on bude neki hit, nego da bude gotov, znači ne može da ostane nezavršen. Ali, znaš, ja stvarno mislim da je jako velika stvar u tome što tebi je s jedne strane stalo da pokažeš i ceo svoj crtački potencijali, da sve to opišeš i oslikaš na način koji će čoveka uvući potpuno u priču. Ali tvoja je priča. Znaš kao, ono, vrlo retko imaš situacije u kojima je neko ko je autor, ceo autor. Da ti stvarno kontrolišeš svoje delo. Znaš kao kažu za film, ne znam, najvažniji je reditelj. Jeste, ali ako, ne znam, ako ga deliš po nekoj statistici u nekom Excelu, razbiješ sve, on ima 15%. Mm. I tih 15% može da, ono, make or break, ali uz lošu podelu ili loše glavnog glumca ili loše dijaloge, kao recimo u našim serijama prethodnih 20. godine, koliko god da su svi ostali dobri, to na kraju neće da bude ono što treba da bude. Ako je fail mali, a ostalo je briljantno, imaće kultni status, napraviće nešto, ostaviće trag, ali neće da bude to. Ima pre neki dan i mim izašao, mislim mim, nije mim, nego je priča, ali me je oduševila zato što jebi ga, brate, mnogi od nas na taj način pristupaju u životu i kaže sad tu priča tvrde da je istinita, nisam dublje istraživao. Mario Puzo je napisao scenariju za prva dva dela Kuma tako što je seo i napisao scenariju. I onda je skapirao da on ne zna ništa o tome i da bi trebalo da nešto nauči po Bogu, valjda da pročita o tome. I onda je uzeo najbolji udžbenik najbolje škole u kome u prvom pasusu pisalo kao dobar primer možete pogledati Kum 1. Da, vidio sam to. Strava je čak. Zamisli kad neđeš na tako nešto. A to je meni cool. I meni je to sjajno. A šta je tebi donelo to što si prvi put dobio priznanje za nešto što si ti? Baš ti? To je za mene bio stvarno ono pijemon. Dakle, posle toga više nema nazad. Sad ja znam da to što sam radio nije samo u mojoj glavi, nije samo u nekom onom ambijentu mog kućnog, ono, toplog, sigurnog salačkog prostora, već da to ima i neku određenu težinu na kojoj sigurno ima smisla raditi. Dakle, meni nije potrebno puno, meni je neophodno na svega mrva ili iskra, ja ću toga da napravim ostalo. Sad mi je potrebno da uhvatim tu iskru i mali detalj koji je dovoljan da lansiram ostalo. I ovo je meni bilo to. Ja nisam tada bio klinac, ja sam imao 27 godina. Dakle, to je za neke ljude već poprilično zrela faza. Je. A i sa tvojih prethodnih x godina na bušotinama, dakle, 50 godina. Da, da, wow. No, i, ali ja tada u suštini bio svestan toga učeći da ne mogu da dobijem profesionalni posao jer nisam dovoljno dobar za to, a ja mislim da jesam, ali ipak znaš da nisi, a i onda učeći o tome ko su izdavači i tako dalje, saznajem gde bih ja možda mogao eventualno da apliciram kada za to dođe vreme. Sad je prerano i onda sam odlučio da ipak radim i dalje na svojim stripovima, pa sam nastavio da ih pišem i crtam i slao ih na festivale i oni su dobili nagrade, bili objavljivani do 2012. Kada sam dobio prvu profesionalnu ponudu, i to od Sergio Bonelli, to je italijanski izdavač,
da radim na serijalu koji oni pokreću nov serijal i kao scenarista me kontaktirao sam s pitanjem da li sam voljen da učestvujem. Ja tada na moru u Herceg-Novom, peti dan mora, i kao realno čitam mail i gledam, imam ponudu za posao petog dana mora. A more, pritom to je godišnji odmor, dakle, znaš, tad se stvarno odmaraš, nema zezanja, to sam čekao cele godine. I sad u suštini shvatiš da ništa od toga, ali naš, pomešana su ti osjećanja, zato što nisi sam na tom moru, a sad, nažalost, šta je tu? Znaš, ono, i krenem da crtam, jer ga preostali pet dana mora, i to na čemu sam stigao, znaš. I zato što njima trebaju probne table, treba im ono razrede karaktera i to, likova u seriji. I, dakle, od tog odmora ništa, ja sam posao dobio, i počeo da radim. To je bio početak onoga što sam danas, ali pra početak toga, ono proto moment je bio zapravo Skrc i Salon Stripa koji je lansirao već i neko očekivanje i šansu. Ja sam dobio potom na Skrcu još nagrada i u Srbiji, i u regionu, i u Italiji. A ta u Italiji meni je recimo bila... Sve su bili autorski. Sve su bili moji stripovi, da. Autorski u tekstu i crtežu. I taj strip koji sam dobio nagradu u Italiji je ispostavilo se bio meni lično baš jako važan. Meni je to bio važan, ali on je odigrao baš jako važnu ulogu, zato što na primjer, to ja nisam znao, ali za poznavaoce stripa koji će možda slušati ovaj naš razgovor, ja sam počeo raditi sa Bonelijem sa 30 godina, 2012. I oni su mi tražili jednu trenutku da dam neki kratki bio o sebi, tipa čak i da nacrtam nešto, da bi oni stavili na svoju stranicu, što je meni kao wow, ono, to je izdavač doslovci s kojim sam odrastao, ja sam čitao Dilana, Martija, Zagora, manje, ali, znači nisam znao za francuski strip, za franko-belgijsku školu, u Amerima nisam znao ništa, apsolutno ništa. Dakle, jedino što sam znao o stripovima, to je ono što mi je dolazilo u ruku, to je italijanska produkcija, i to je ta, vrlo uska. I u suštini, ta isti izdavač je sada, ne samo što ti dao posao, nego što te uvlači u profesionalni svet, uči te zanatu, stvarno te uči zanatu, i što će biti tvoja slika negde tamo, sa tvojom biografijom, kao jednog zrenjenica koji nestvarno mi je to i danas. I ja sad to njima pošaljem, svega par redova, i prođe to jednu godinu dana i meni dođe, ajde da pogledam šta su, kako to izgleda na njihovom sajtu, potpuno zaboravio da sam to pisao. I sad ja odem na sajt Bonelija, pogledam to, vidim da ima jedna čak dve rečenice koje su onako debele, boldovane su, žešće, ja ih nisam napisao. Oni su dodali to i istakli ih još. E sad, ja to pročitam i vidim da su oni ubacili detalj o mojoj nagradi u Italiji, tom Grand Prix-u koji je Genovi bio. I tada skapiram da je predsednik žirija u Genovi bio Sergio Topi, a to je jedan od pet džinova svetskog stripa, čovjek koji je tvorac baštine, jako, jako uticajan autor. Pokojni je, nažalost, umro je pola godine nakon tog festivala. I sad oni su pronašli taj podatak da je predsedavajući žirija bio Sergio Topi i boldovali ga. Ali ja to pritom nisam napisao, nisam znao. A zašto nisam znao? Jer sa 30 godina nisam imao pojma da taj čovjek postoji. Znači, ja sam pročitao ime, ali nije mi ništa značilo. To je kao, recimo, sad ti kad bi pričao s nekim o Zidanu, znaš, kao, a ta nema pojma. Znači, gledajte kod tele i kao... Da, da. A igra fudbal, čovjek nije čuo za Zidana. Tako isto ja, znaš, kao bavim se stripovima, nisam čuo za to. Ima taj čuveni, zove mlađe populacije ko pa, se loži na košarku i sve, ja to zovem takozvani Čubrilo. Okay. Ako ne znaš ko je Aleksandar Čubrilo i navijaš za Partizan, nemamo temu za razgovor. Jer kao ti brate, ne znaš šta je Partizan. Da sad ti vidim. Ali taj moment gde, okej, stvari se dešavaju i dalje u paraleli. Ti imaš dva života i jedan je užasno težak, a drugi je užasno zadovoljavajući. Ali sve vreme pokušavaš ono što si sam rekao. Prvo, znaš ono, treba ti se vrati ruka. To, ok, vratila se ona, pa sad treba da se razvija dalje. Treba da učiš, treba da upoznaješ nove stvari. Rekao si da si sa jedne strane i od izdavača imao podršku u smislu da su oni videli potencijal i da su gledali da te istreniraju, da te nauče, da ti pokažu, da... Ajde mi napravi nekakav landscape. Ja kapiram da postoji određeni nemali broj ljudi koji ovo budu slušali, koji znaju o stripu beskonačno više nego što znam ja, ali ajde da objasnimo ljudima koji ne znaju ništa o stripu, kako zapravo funkcioniše strip industrija, koje su škole, koje su neke bazične karakteristike tih škola i na koji način se te priče, da kažem, ok, tvoja je
takva, ali ti znaš kakve su bile negde i druge priče, koji su neki uobičajni putevi kako ljudi dođu i do kojih nivoa dođu. Jer kažem, osim tebe, koji radiš to što radiš i ti si potpisani autor na stripu koji dođe, ti kad odeš negde, oni organizuju da ti dođeš da potpisuješ ljudima stripovice, big fucking deal. Većina ostalih ljudi koji ja znam samo crta ono što voli i srećni su zato što crtaju ono što vole, ali niko ne zna da oni postoje. Znači, ono, oni su vrlo često, znaš kao, neki od njih su zapravo svoje uhljebljenje našli u tome što su storyboard artisti za, za razne produkcije kojima treba neko ko će jeftino da iscrta sve scene. Da. Pa, znaš, gledaš šta možeš, kako možeš, a da budeš ispunjen i srećen. Ali to što si ti napravio, ti si ne igraš Ligu šampiona, pa bih volao malo da mi daš jednu perspektivu kako se stiže do nje i šta sve postoji, zato što ti si, pričat ćemo i o tome, ti si radio u različitim stilovima, radio si svašta. Jebote, to je potpuno različito. To veze nema jedno s drugim. And yet again, da, dođeš za neko vreme do svega toga. Pa kako to sad sve teče, šta tu postoji, kako ti to otkrivaš, jer treba da, došao si u 30 godina u to da treba sad da ti neko prepriča tih 500 knjiga u narednih par godina da bi stigao gde treba. Ili filmova, ili predstava, ili šta god. Postoji pet velikih tržišta koje su prosto dominantne. Ona su osobena po tome što imaju svoje škole, a te škole nisu sad univerziteti, nego škole onako u nekom substancijalnom smislu zaproslovio način na koji ti ljudi doživljavaju tu umetnost. Govorim i sa stanovišta publike i sa stanovišta industrije, to jest tih lokalnih izdavača, urednika i slično. Ja sam počeo s italijanskim. Italijanski strip je možda i negde naj, pa ne mogu reći najzahtevniji, ali je onako specifičan po sebi, jer ima jake standardizovanje baš do kraja. Oni imaju taj takozvani Bonelijev kavez, to je tabla stripa, strana ili tabla stripa, koja ima određenu kompoziciju od koje se ne smije stupati. To su 4 do 6 prizora koji imaju određenu kompoziciju. Dakle, oni moraju uvijek tako izgledati. Znači, nema template. Nema igranja, pa da, nema igranja sa time kako ćete da pozicioniraš koji panel, nego on mora da izgleda tako. To se zove Bonelijev kavez. Oni su do kraja standardizovali svoj izraz. I oni baštine crno-beli strip i Italijani su vrhunski majstori, genijalci u izrazu, u lakoći, u tušu, u bogatstvu. Ne znam, oni imaju to, takvu plejadu vele majstora da sad to bi potrebalo da se nabraju. Milazzo, Topi, pomenuti. To su sve potpuno različiti autori među sobom, ali džinovi. Ima ih oni koji su ostavili tragu u američkom stripu, kao Mazzucchelli, koji radio na Batmanu, Batman Year One, po kome film novi snimljen u značajnoj meri potiče od filma iz stripa iz 80-ih, koji je, recimo, Italijan vizualizovao. A oni imaju isti taj Bonelli, dakle škola ne znači da svi sad tako crtaju, nego ta industrija na određen način određuje tebe kao autora dok se za njih radiš. Ali to ne znači da ti će ti samo to raditi. Razlika između Italijana i Francuza, na primjer, je u tome što su i Francuzi značajno dinamičniji pristupa. Oni baštine kolorni strip koji je čak i u objavljenoj verziji značajno bogatiji od italijanskog, jer su to tvrdo koričeni stripovi sa mnogo skupljom hartijom u odnosu na rotu papir koji imaju Bonelli i Italijani. I što su to veći formati, to najčešće A4 formati veći, koji imaju od 4 do 12 panela po tabli umesto italijanskih 6. Koji često budu i potpuno ono, kad gledaš sa strane nekog nepravilnog oblika, nekog neočekivanog oblika. Vrlo dinamično, kod njih je jako to važno, to igranje sa rakusima, kompozicijona, sa autorski filter mora da bude, mora da se osjeti autor iza svega. Oni upravo to baštine. Italijanima je mnogo drago da vide da ti poštaš njihov izraz, da si negde uniformisan, kako bi se rekao, standardizovan po njihovim mašinima. A kod Francuza je upravo suprotno tome. Oni hoće da vide tebe kao autora. Jer njima upravo to treba, sloboda i kreativno rešenje. Istovremeno je tržišna prednost, jer to je mnogo veće tržište, odnosno italijansko i najmoćnije evropsko. A najveći izdavači na tlu Evrope su francuski. U pitanju je Dargaud i Glénat, to su dve velike krovne konstrukcije, tako reći, koje se takmiče među sobom, imaju masu po sestrima manjih firmi koji su manji izdavači. I te dve velike kompanije imaju najveće tiraže, najveće naslove i tako dalje, ali oni zahtevaju tebe autora, dakle ne da ti sad radiš po templicu, nego kao kako bi to sad radio Ivan ili Stevan ili kako kogod. I samim tim je tržište mnogo življe, dinamičnije i mnogo se teže probiti tamo nego neka druga mesta.
ne zbog toga što su oni zahtevni za, u selekciji, nego zato što jebi ga hiljade ljudi tamo hoće. I ti autori, to jest urednici dobijaju jako puno portfolija na dnevnoj bazi. I svi kidaju. Većina njih su jako dobri, već objavljivani autori i u toj gomili toga što pristiže, potrebno je stvarno ono dam lak varijanta da bi na tebe neko pikirao oko i rekao ajde s tobom ćemo. Ili na nivou toga da te neki urednik baš nađe negde na mreži ili neki scenarista, pa da to zaživi, da krene. Mada može i apliciranjem portfolijom, što je procedura LinkedIn ili šta god, prosto radi posao, naravno da. Kod Italijana ne, oni su baš zatvoreni, zato što bukvalno se s njima radi tako što one odluče da te pozovu i tako postaš deo familije. Tako što te primete negdje. Nema drugog načina, kod njih nema agenata, nema načina da se ti nametneš kao opcija. Oni te pozovu u familiju, to je to. I ti si onda trajno deo ekipe. A kod Francuza mnogo dinamičnije na nivou republike njihove, jer je tog duha koji imaju, opet je dinamično, vrlo je familijarno, vrlo je toplo, vrlo je živo i od tebe očekuje scena da budeš originalan, dakle upravo to im treba. Da poštuješ njihov manir taj u izrazu, u dinamici, ali da budeš svoj. Treće tržište, ali zapravo najveće na svetu, je američko, koje nema veze sa ovo prethodna dva, nikakve. Prvo u kompoziciji tih strana, u dinamici tih strana, u energiji, emociji, to je ono sve što je američkom stripu važno. Dakle, to čitanje stripa mora da bude neka vrlo dobra serija koja se gleda u dahu. Znači, taj strip ne može da sad ima neke brojne planove kompozicijno gledano, sad ti ja crtaš, ne znam, se življavaš na trećem planu, ljudi u publici. Nije tvoj posao, sine, da budeš umetnik. Pa, zapravo, oni hoće to, ali ti treba da budeš u službi priče. Pre nego u službi sebe kao autora koji na neki način briljira. I to nekoga tamo zanima, oni imaju tržište i za to, ali na prvo mesto je važno da čitavci prođe kroz taj strip kao kroz dobru epizodu, dobre serije. Znači da je baš proživi, pa da se ona vraća, da imate fandom koji je brutalno jak, najjači na svetu i ti ljudi stvarno rade onda čudo ako im se to dopadne. A potom postoji i ono neko istočničko tržište, Japan, Koreja, Kina, koje je obo znamo anime i to, ali mangi su tamo, to je izvorište mangi i to je zapravo najpropulzivnija, najbrža grana razvoja stripa danas. Mangi su predominirale svetske tržište, ima i svuda, najmoćnije su, svih čitaju, dinamika rasta njihova je ono nestvarno velika, potiskuju sve ostale forme stripa, zato što su se specijalizovale za mlađe generacije. Pošto sam imao turneju prošle godine u Francuskoj, od severa ka jugu, i u svim tim knjižarama gde sam popisivao svoje naslove, sam pitao ljude koji su vlasnici knjižara, to je striparnice, da mi kažu neke stvari koje su mene zanimale. Kao što sam 2009. počeo da se bavim stripom, 2022. me je zanimalo kako se plasira svoj strip. Pa sam na tim mestima gde sam popisivao od Liona do Nice, na svim mestima pitao, prosto me zanimalo kako bih ja mogao da plasiram svoj strip nezavisno, na primer, u njihovim stripanicama, koji su ogromni lanci distributivni. I to, između ostalog sam i neke druge stvari sondirao, pa sam saznao da mangi kupuju klinci koji su do 21-22 godine i toga kupuju nešto nestvarno puno. I onda kako dođe do te 21-22 godine, ima neki shift, oni staju i vraćaju se tradicionalnom stripu, koji je francuski, američki, kako god. Izvesno je da se nešto dešava. E sad šta je? To je globalni trend, ali u Francuskoj je prodaja do te 22. godine, 21-22. nestvarno velik. Čak 2 do 3 puta veća nego bilo koji drugi strip. U Italiji je situacija slična sa mangama, za Ameriku ne znam, ali mangi su prosto danas uzrasno gledano najdominantnija forma stripa, najviše se čita. Ali sam od tih ljudi saznao da mange ne ugrožavaju tradicionalni strip, u smislu da prodaja klasičnog stripa je ista, samo što je manga prosto prodavanije. I ne umanjuje se uticaj klasičnog stripa, niti njegov domet, niti publika, već jednostavno klinci se jednom trenutku prebaci. No, dodaći ovaj detalj možda bude zanimljivo, zato što u razvijenim društvima postoji određena kulturna politika, jel? Za razliku od nekih drugih zemalja. I u Francuskoj, na primjer, saznaš da kad odeš, da država daje vouchere klincima, koji su na nivou aplikacije, koji su, čini mi se, bili 100 evra mesečno, svi klinci do, ja verujem, od ne znam tačno koje godine, do 14. dobijaju vouchere koji su on up najobičniji, da u muzejima, u teatru, u bibliotekama, u stripanicama potroše taj novac na što oni žele, ali mora da bude tamo, znači na tim mestima. I sad tu granicu podižu na 18 godina.
Znači svaki ono maloletni, svako maloletno lice dobija za neki svoj kulturni razvitak stimulans od države od 100 evra, koji samo na to može da potroši. I klinci to troše na mangi. Najvećim delom na mangi. Neće će sigurno pozorište, ne znam. To su tumačenja tih ljudi tamo. Niti muzeje, nego prosto dolaze i kupuju stripove kao sumanuti. Mangi. E sad ti zamisli kako bi to bilo kod nas da postoji neki samo nagovještaj sličnog stimulansa. Ne mora to biti strip, možemo i tome da počeskamo. Gaming je za te nove generacije značajno dominantnija forma izraza. Ne govorimo o onima samo gamerima koji igraju, već i o produkciji igara. Publika stripa u Srbiji nestaje, a mlađe, to je nova publika, praktično nestasava, zato što dobar deo tih mladih ljudi koji bi mogli biti, kao njihovi očevi, na primjer, čitaoci, su u igricama. Mnogo ih više to zanima. I samim tim mnogo više klinaca zaglavljuje i u produkciji gaminga umjesto u stvaranju stripa, iako su strip i gaming vrlo srodni. To je možda mali problem za strip inače, govorim kod nas konkretno, jer mi imamo velike majstore, baštinu stripa koja je od Jove Jovanovića Zmaja na ovom prosto veki nešto. Nije mala stvar i sada počinje polako da jenjava, zato što nestasava nova publika stripa i ja sa 41 godinom sam najmlađi profesionalni etablirani autor u Srbiji. Za sada. Mislim, tu postoji nekoliko stvari. Meni se čini da se svaka od ovih stvari o kojima pričamo kulturološki naslanja i na ostale stvari koje postoje u tom establishmentu. Pa samim tim manga stripovi imaju i ceo deo sa filmovima i svim ostalim koji to naravno prati. Američki stripovi takođe su imali ono svoje ekranizacije koje su mnogim likovima donele neverovatnu globalnu popularnost. Da je ono kao... Znaš, to je onaj moment kad nešto što je kultna stvar postane household item, postane zato što jebi ga, dođe na televizor. Mm. Nekad je bilo televizor, sad je internet. Jel? Sad imaš igre koje prate opet to nešto što je poteklo možda iz jednog tog oblika. Ali meni se čini... taj jedan moment, ne znam dovoljno, ti si taj što se bavi istraživuje, pa bi volio ti da daš još malo tu konteksta, ali mi smo sa jedne strane, u tom nekom periodu pre raspada velike zemlje, bili izuzetno aktivni izdavački, što se tiče prevođenja posebno Italijana i svega toga, i neki od tih stvari su, mislim, jednostavno bile fantastične, kao Alan Ford, ovaj, koga je i danas beskreno zanimljivo ovaj, čitati i shvatiš da se ništa nije promenilo i, da, i tako. Ovaj, ali si imao svašta nešto drugo i ja se sećam ono, dečije novine. I kao, brate, izlazi svašta. Ima gomila autorskih stvari koje su neverovatne. Onda imaš, sećam se, to isto bilo, kažem, jedan deo odrastanja, gde si imao ti neke, imao si neke regionalne crtače koji su dolazili, pa, znaš, kao crtač na televiziji, ali znaš da je došao, neki je došao iz Italije, ali neki je došao iz Mađarske, neki je došao iz Češke i oni imaju neku svoju priču i bili su nam lepi i dragi sve, ali onda kao imaš domaći dugometražni crtani film Čudesna šuma, koji je fucking amazing i sve to potpuno deluje nezamislivo 25 godina kasnije, 30 godina kasnije. Ok, imali smo Aleksu, Edith i ja, koji je kultni film za koji vrlo mali broj ljudi zapravo zna da postoji i kada ga gledaš, ti si neverovatno srećen i ponosan da je neko kod nas to napravio, jer je jebeno predivno. Kao što sam ja beskreno ponosan na to što je moj prijatelj Lazar Bodroža sa svojom ekipom napravio Ederlezi Rising, koji može da stane pored bilo kog američkog sci-fi filma i da niko ne može da kaže, a vi ste ovo, se skupilo društvo i ovaj, svojih para ste napravili. Znaš kao, Bodi koji je napravio karijeru u dizajnu, kako je napravio i pravi i dalje i kao 30 under 30 by Forbes magazine, by Print magazine i sve to super. I kad ga ja pitam, dobro, ovaj, evo danas bližiš se poznim godinama, šta bi stavio u svoju biografiju? Pa samo jednu rečenicu, da je moj debitanski film koji sam napravio sa prijateljima od para koje smo skupili Lionsgate distribuirao za Ameriku. E, ali to su baš
ozbiljni izuzetci i ozbiljne dijagnoze, a nekad si imao okruženje koje je stimulisalo takve stvari. Imao si ljudi koji su se bavili tim. Imao si, mislim, seti se, ja to pamtim, danas imam momenata kad mi se bukvalno plače kad vidim takve stvari. Seti se bukvara u prvom razredu osnovne škole i stila ilustracije koje je on imao. I da si ti kroz celu školu zapravo imao udžbenike koji su imali ilustratore koji su ih crtali na jedan potpuno predivan način. Dobro, onda smo posle došli do toga da na udžbeniku iz biologije imaš Nikolasa Cage-a iz Arizona Rising. A kao ono prvo, kao brate, ono je bilo nevjerovatno. I možda je neodrživo 30 godina kasnije kad sve treba bude digitalno. Možda, ne znam. Ali postojalo je to nešto što je ugušeno jer nije esencijalno. E sad, šta se tu zbivalo? Šta su tu neke najvažnije stvari? Šta si ti otkrio istražujući? Kažeš, pričamo o vek nečega. Promenilo se na prvo mesto da društveno rođenje koje je promenilo i neki odnos prema životu, to je bar moje mišljenje. Više ništa nije lično, ništa nije bog zna koliko važno, sve je korporativna vrednost i tržišna i tako dalje. I u toj korporativnoj vrednosti ilustrovanje bukvara više nije posao za umetnika koji ima odgovornost da to uradi za generacije, nego je to bukvar za ovu sezonu samo, koji mora da se isporuči do tog datuma. I sledeće godine je novi, pa svi ostali udžbenici isto i štampa i kogod stigne, ne samo udžbenici, nego ilustrovanje knjiga. Dakle, sve je bukvalno jedno tržište koje je izgubilo kompas, došlo do nas, potpuno rasturilo neke vrednostne pozicije koje su imali do toga, do recimo 90-ih na ovamo, i u tom nekom sjajnom periodu do 90-ih, sve ono što je bilo najkreativnije, bilo je slobodno i nije bilo baš, ja bar tako utisak imam, slavljeno i podržavano da raste, ali mnogo bitnije da nije bilo supresije, nije bilo sprečavano da raste. Nije bilo podrške, ali nije bilo ni ono rukavica, ruke na leđe i to. Dakle, to se danas promenilo. Danas nema ni podrške, ali postoji mali otpor i u javnosti koja je stasala i možda i u ambijentu i tako dalje. Ja slavim vreme do 90-ih, mi živimo bukvalno na ramenima tih ljudi koji su imali tu slobodu i koji su se izdvajali po svojoj posebnosti. Novi val nije nastao samo iz muzike, on je nastao iz vizualne umetnosti. Tvorci i pokretači toga su Mirko Ilić i Igor Korde i družina koja je u tom svom ambijentu stvarala nešto što je nije bilo viđeno pre njih, od Maurovića na ovamo, na leđima Maurovića kao jednog pionira koji je u svom vremenu bio poprilično, on je začetnik, on je prvi formalno gledano profesionalni autor u stripu, pokojni je već dugo vremena, ali on je počeo raditi iz početka 20. veka. Jedan je od osnivača stripa u jugoslovenskom prostoru. Posle njega su ti ljudi koji su krajem 80-ih stasavali, radili. Tu je i Janjetov koji je prvi počeo raditi sa Francuzima i to na velika vrata i tako dalje. Dakle, prosto scena se otvarala ka svetu sa tim našim endemskim kvalitetom koji je stasao na liniji sloboda, na liniji te izvorne kreativnosti koja nije bila tržišna, nije bila korporativna, nije bila ono planski usmeravana, nego jednostavno slobodna. I sami ti smo i privukli neku pažnju. I klinci koji su to čitali su klinci koji su kretali dalje tim putem, pa se onda desila 91. i nagli prekid u svemu tome. I onda umjesto da nakon ratova mi pokušamo da, mislim mi, generacije koje su tada imale odgovornost, da pokušaju da vrate taj talas i taj neki duh vrednostni pred ratova, zapravo nisu bili dovoljno potentni u tome, gde su neki drugi ljudi počeli da diktiraju standarde. Ja sam mogu da govorim kroz umetničku prizmu, dakle, ljudi koji su počeli da proizvode od te 2000-te na ovamo, uz čast izuzetcima koje ja govorim u stripu ilustraciji, mahom ih sve poznajem, retki su ti koji su stvarno lični, koji su stvarno važni kao autori, pomenuti moj drugar Aleksa Gajić, ima ih još dosta u Beogradu, po Zemunu naročito, koji su stvarno majstori u ovom izrazu, ali oni su retki, to je jako mali broj ljudi. Dok dobra većina ljudi čak i u regionu ide korporativnim duhom, razmišljaju finansijski, razmišljaju kroz liniju oportunizma, interesa i slično, samim tim to više nije umetnost, iako ona jeste umetnost. I sad u tom prioritetu vrednostnom u kome živimo, publika se, ne znam ja sam na koji način određuje prema tome šta će da čita ili da gleda, ja nemam pojma,
a zato što to što nama dolazi, ne dolazi se isto kao dolazi sa zapada, sve vreme, standardi, trendovi, očekivanja, a mi smo zemlja na međaška zemlja, mi bi trebali po našem habitusu, mentalnom, emocionalnom, da usvojamo sa svih strana, jer tako smo i nastali, mi nismo nastali samo na jednom mestu, to je bar moj stav, ali pošto smo okrenuli leđa tradicijama, onim koji takođe postoje ovde nekim, a potpuno se okrenuli samo jednoj, i time se naš vrednostni poredak promenio, u smislu umetnika. Niko više ne gravitira ka tome da bude umetnik koji se obraća publici, koji radi za publiku, koji radi angažovanu umetnost, koji ima nekog smisla, koja obrazlaže neke teme, komunicira o nečemu što je, su otvoreni problemi i tako dalje. Ne uzima se, ne hvata se u koštac sa vremenom u kojem živi, što je odgovornost umetnika, pogotovo objavljivanog. Već upravo naprotiv okrenuti se onome što su tržišne vrednosti na zapadu. To su rokovi, to je doslednost radu, to je ispoštuju kvalitet koji se tebe očekuje, ako je diskutabilan. I u suštini jedina zemlja u kojoj stvarno ima smisla, dobro, ja sam na osnovu ličnog primjera mogu da tvrdim i za neke druge zemlje, ali to je samo moja priča, ona nije toliko česta. U Francuskoj i se dalje slavi, se slavi naša 80, u smislu slobode da se izraziš. Njima upravo ta vrsta izraza teba, sloboda. Jer ljudi koji na umetnost gledaju tamo komercijalno ne prolaze baš toliko dobro. To je Francuska, ali samo tamo. Tako da, ako gledamo o 20. veku i stripu na našim prostorima, on je neprestano rastao zbog velikog broja ljudi koji su strip stvarali. Među najvažnijima koji su, pa je uslovno rečeno za moju generaciju, možda neki Pupak, tako reći, od njih je kretalo sve, koji su bili neka vrsta ono propulzivnog materijala koji je pokrenuo čitavu industriju kroz dnevnik u Novom Sadu, to je Bane Kerac, to je Željko Pahik, oni su ljudi, to su naši džinovi koji su stvarali umetnost stripa pogledu na druga tržišta, ali su zidali pažnju, imali ogromne tiraže u tadašnjoj Jugoslaviji 70-ih, 80-ih, u tim silnim magazinima koje je Jugoslavija imala, koji su bili specijalizovani za strip, to su tiraže od 50.000 pa na gore, nestvarni tiraži. I zahvaljujući tim ljudima koji su crtali tako dobro i pisali te scenarije i izdavačima koji su ih pokrivali, je strip došao i do naše generacije, to je do, u tom slučaju do mene. Ja danas kao autor nemam prostor da utičem na neke nove generacije. Ja to pokušavam time što pričam možda sa drugarima, odlazim na neke mesta gde mogu da kažem nešto, pravim izložbe, radim sa klincima, radionice i slično, ali to nije dovoljno zato što institucionalno da bi se pokrenula umetnost ovog tipa, potrebno je da postoji plan. I sad ovo bih možda rekao još jednu kao jako važnu razliku, što je 80. to jest u 20. veku strip je bio deo korpusa političkih ideja. On je bio deo programa nomenklature na vlasti, kojom se artikuliše pažnja mladih. I Novi Oval je bio delimično, čini mi se, isto tako nešto čime se artikulisala pažnja mladih. Danas se ta ista pažnja mladih planski radi sa društvenim mrežama, manje, više sa ovim nesrećnim realitima, i to je bukvalno, čini mi se, pro part, znači time se stimulišu klinci. Nekada je to bio strip, danas je to reality. Jer nema drugog načina da se objasni. E sad, znaš, ja sam jedan od onih koji su najviše na svetu voleli kad odu kod dede koji je kupovao Politiku redovno i u kojoj si mogao da nađeš taj mali strip. Onda sam se upoznao sa svim onim što su izdavale dečije novine, Dnevnik i sve ostalo. Imao određeni kontakt, ali već kad su počele 90. toga svega je bilo u tragovima. Ja se sećam onog jednog perioda koji mi je bio potpuno fascinantan, kada si 95% sadržaja koji si mogao da kupiš na trafici novinskog su bile skandinavske stvari. Znači, ono kao nešto, neke, ono, osmosmerke. Da. Što sam takođe gotivio, mislim, znaš, ono, uzmeš jer ima gomila nečega za smešne pare i onda gubiš vreme negde kad treba. Ali postojao je taj jedan autorski deo koji je onda izgubio svoju priču, postojalo je svašta nešto što je rađeno u nekim saradnjama, ko izdavaštvu. Mislim, banalan primer, ono, albumi za sličice. Ostali su samo svetska prvenstva. A jebi ga, bilo je svega. Bilo je uvek i drugih stvari. Svetska prvenstva su ostale, svetska prvenstva nekako imaju kultni status i
za mene, ono, nisam već par prvenstava uzeo jer znam sa sebe da sam bolestan. Ali kao taj trenutak kad je, čini mi se, Italija 90. je bila magična, jer Panini i onaj logo i ono sve i, mislim, one ekipe. Nema ko to nije skupio, da. I taj moment gde je sledeći album, mislim, Apre Dekir ili tako neko američki koji onako nije kupio licencu za prvaka sveta, pa imaš oštampane Nemce. I kao, brate, mislim, okej. Okay. Pa onda su onda došli albumi NBA-a sa par godina zakašnjenja, jer jebi ga, veš, sa karticama, sa sličicama, sa onim. I sve to nekako bilo magično i sad gotovo ništa od toga ne postoji. Kao što si rekao. E sad, ti si ipak taj neki iz mog ugla trailblazer, ludak, zato si ovde, koji je pronašao prostor i sada pronosi tu baklju i stiže prilično daleko i radi svašta nešto i radi mnogo, što isto mislim da je važno, zato što kao ti ljudi koji kao ja to sednem jednom u 14 godina i napišem knjigu koja je dobra, super, brate, svaka čast, ali mislim, a čime se baviš ti inače? Da. Kad ne pišeš tu jednu knjigu u 14 godina. Mislim da je važno i biti redovan, i biti prisutan, i biti raznovrsan, ili veran svom stilu kako god, ali ono, imati to nešto. Pošto si radio mnogo i pošto si radio svašta i pošto ne možemo svemu sad da posvetimo dovoljno vremena, trajaći beskonačno, a ja ne bih volao da ti zakasniš kod drugara u Makedoniju. Volao bih da izdvojiš nekoliko stvari koje su tebi najviše značile i tebi lično, a i u nekom smislu profesionalno, koje su te etablirale u autora koji je globalno prepoznan. Znači, ono, nije to moja percepcija. Pito ja kad nisam siguran, ja pitam, znaju ljudi. Znači, da mi kažeš kako je sa to i na vremenskoj liniji nekako da ih poslužiš i tebi nekako emotivno šta je svaki od tih projekata znači, da nam daš malo materijal i kontekst. Pa sa zadovoljstvom, naravno, stvari u tome što to možda bude suoparno, a može da bude i zanimljivo, ali onoj grupi ljudi koja misli da ne zna mnogo stripova, zanima ih, i da uključimo i ilustraciju, a želi možda da sazna ovom, ili posebno za one koje bi možda trebali da se bavi ovim. Ja nisam neko ko voli mnogo da priča o tome šta je proizveo, zato što prosto posao kojim se bavim je vrlo isposnički, dakle ti sediš kod kuće, najčešće u svom studiju i to je tvoja realnost. Kad bi neko gledao sa strane, koji inače gleda naše živote, ja nisam sam u Srbiji koji to radim, pomislio bi da se ne dešava ništa, to je čovjek koji izgubio razum, sedi nad stolom i kao realno ne dešava se ništa. Ali zapravo se unutar te osobe dešava magija, istinska magija. Je stvaralački čin, ona iskra koja dolazi, Bog te pita odakle, dolazi od nekuda i zadatak svakog umetnika je da dozvoli da bude što protočniji, tako reći, za to što dolazi. Jer kao da li to neko zove muzom, inspiracijom, odahnućem, nije uopšte važno, ali ti svojom radom, disciplinom, pristupom umetničkom tom izrazu i ajde neko može reći rokovima i tako dalje, ti zapravo postaješ sve protočniji i sve su bolje te ideje koje ti dolaze. Ideje ne moraju biti spisateljski ako si sad u toj nekoj vrsti spisateljskog izraza, već mogu biti vizualne rešenja i ko zna kakve sve kompresovane ideje koje inače ne bi dobio da nisi u toj kondiciji, tako reći da nisi protočan. I onda svi naslovi koji su mi dolazili su dolazili baš kada su trebali i baš odgovorni koliko su trebali da budu. To je, tako reći, uvek mnogo veći od mojih potencijala tada. I ja za sebe tvrdim, to je jedna od stvari koje poštujem kod sebe vrlo i radim na njoj, to je da moje zone komfora, ja ih čak i anticipiram i preskačem ih odmah. U dvokoracima se suočavam sa svojim zonama. Dakle, ne dozvoljavam im da govorim isključivo u umetničkom izrazu. Zato što da to uljuljkavanje u nekoj formi, da li je to sa škola stripa određena, da li je to određen naslov ili žanr, mislim da nisu dovoljno dobar izazov, jer ako imaš neki korpus potencijala, ti si dužan da to prosleđuješ i drugima. Zašto to govorim? Pa ću naravno nabrojati neke naslove.
Taj primjer stripa koji sam dao na početku, pa smo samo protočili preko toga, oni strip koji sam našao bez prednjih i zadnjih strana, to je jako impresivno za mene bilo, zato što ja sam saznao za naslov tog stripa tek 15 godina kasnije. Dakle, saznao sam kako se zvao autor tog stripa i ko je objavio taj strip, ko je napisao taj strip i sve te tehničke detalje. Point u tome da kad sam ja taj strip našao, on je bio objavljen 30 godina pre tog mog pronalaženja tog stripa. Dakle, ti ljudi kad su taj strip proizvodili nisu imali blagu predstavu gde on odlazi i kakav uticaj vrši. Jer to je taj kognitivni moment kada ti proizvodeći svoju umetnost, ti znaš da si preuzeo odgovornost i istovremeno znaš da to kada bude objavljeno više nije tvoje. Gde on odlazi i šta radi, to je opet veliko pitanje, ali uvek nešto radi i uvek se negde nešto desi. Ja sam recimo taj strip pronašao ispod te kutije na tom tavanu, koji je tamo došao, Bog te pita kako, ali je pred 30 godina objavljen u Italiji. E sad, kod mene je taj strip lansirao sinapse i sve to što sam ja danas, bukvalno. I u suštini, kada proizvedem svoje stripove, uvek je to tako bilo, gledam da proizvedem strip takav da se obraćam publici koja čak nije rođena dok je taj strip stvaran. Znači, gledam u prostoru i vremenu, uslovno rečeno, napred i nazad, bukvalno dok radim. A i samim tim svaki panel se računa, svaki karakter se računa, svaka tekstura se računa, nemaš mire. Stripovi koji su se izdvojili su stripovi koji su meni promenili karijeru, pa i život, tako reći. U Italiji to je bila jedna sveska istorije, gde sam se osmelio da kažem tim ljudima da ću ja da narušim sada njihov koncept. Ja želim da radim strip na sasvim drugačiji način, po svom. I oni su rekli, ajde da vidimo kako će to izgleda. Kad su videli kako izgleda, odlučili su da podrže. Dakle, to je odstupanje od zone komfora kad si krenuo, vrlo smelo, i ovo sad ću dati kao primjer jer se ponavljalo do danas i danas je tu. Taj strip je objavio 24. u Srbiji i vrlo mi je drag, zove se Treći dan, u prevodu našem. Jer to je strip koji je bukvalno pokazao da ako želiš i ako smeš da kažeš tačno svoj stav po cenu toga da možda izgubiš posao i slično, da se to ipak vrati, jer nisi se samo bacio alavo u ne znam, s apetitom za profitom, nego si rekao smisleno da želiš da im ponudiš novu vrednost, sa razlogom i sa određenim rezonom iza. I ako se nađe na osobu koja to razume, dobijaš ogromnu priliku i stvari počinju vrlo brzo da se razvijaju. Strip koji je došao posle, u svakom sam to zapravo radio. Uvijek sam nudio nešto novo, nešto smelo, što nikad ranije ja nisam radio. I onda je uvijek doza rizika da zasere, jer kao realno ako ne uradim stvar, a ekipa koja to gleda će reći, čekaj, ovaj nam je ono prodao priču i onda izdao sve što smo od njega očekivali. I onda više nema nazad. To je trajni trag s tobom. Dakle, uvijek je rizik u posredi. A imaš i taj moment, nismo ga suštinski pominjali do sad, ali ti imaš, ok, budžet, naravno, ali imaš rok. Mislim, i kao, postoji rok, postoji tebi da se sviđa, ne sviđa, a to ti je rok. Mm-hmm. Nema, treba mi još 4 dana. Možeš ako baš najaviš mnogo da, na vreme, tu, pa nešto. Da, ima neke tu koji se vreme vodi pa, i govoriti. Ali kao, nije da. To sad, dajte vi meni, pa ću ja nešto doneti za jedno 2 godine kad to izađe iz mene. Da, ali upravo ti govorim onome što se dešava sad. Imaš on demand. Ajde nekako ostane zabeleženo u razgovoru i to, da sada da imamo Jokića i Đokovića koji dominiraju u ovome što radi. Naprimjer, Jokićevo igra u NBA-u i upravo ovo čemu ja govorim, van klišeja, pustili su ga da se igra i kao poslednji pik, kao najniže kotirani pik danas je na draftu, danas je to što jeste, znači neko ipak veruje u njegovo ludilo. Mislim da taj moment koji je izjavio pre neki dan da they didn't believe in the fat kid, never underestimate the fat kid. Znači, brate, ono, bukvalno mi se plakalo. Mislim, osoba koja prethodi tebi, prethodne epizode, je Dejan Milojević. Čovjek koji je, jeli, došao da radi sa buckom koji ne može da uradi sklek. Čovjek koji ga je pripremio za ono što dolazi, koji je danas prijatelj sa njim i sve ostalo. I Deki je, mislim, više nego predivna osoba. Kako kuriozitet vidiš. Ali taj moment gde kao, da, brate, koji šablon? Može sve. Sve to okej. Okay. Biti i ono, master u šablonu, to je skroz u redu. Ali magija se dešava na mestima gde neko gde dođe i razbije šablon. Da, i kada ti podrži neku tome. Ali mora da postoji rezon, znaš. No, on je imao igre koje su dobro. Ti imaš track record
zbog koga ti sada verovatno daju mnogo više slobode nego što bi davali nekome drugom, ali tih prvih nekoliko je moralo, su morali upravo da veruju. Zato sam teo, mislim, da ne bude baš suvoporno, mada jeste suvoporno, ali ti podaci ti za one koji slušaju i ostaju na mreži, neko će možda da ostane negde kao važan input. A taj početak, ne sme se niko plašiti upravo toga o čemu sad nas dvojice ćaskamo. Dakle, taj početak mora da bude vrlo smeo. Dakle, ono, ako misliš da imaš određeni potencijal i znaš da je to tvoje, vredi, mora da se rizikuje. Uvijek ti visi nad vazduhom to klatno neuspeha da te ono kao, jeli, vrati par godina unazad, ali jebi ga, to je cena koju moraš da platiš, lična, intimna, emocionalna, ukoliko misliš da si negde krenuo. Mislim, ako baš hoćeš da igraš na sigurno... Ne govorim se čak ni o ambiciji, govorim o tome da imaš nešto što želiš da podeliš sa ljudima. Ako želiš da igraš na sigurno, ja nisam bio u stripu, ali jesam u dizajnu, proveo neko vreme. Ja sam uvek znao da kažem u nekim situacijama, dobro, ja ću vam da uradim ovo što ste vi tražili. I ja ću da uradim onako kako ja mislim da treba. I vi onda izaberite koje od ta dva hoćete, koji god izaberete meni, na kraju dana, ok, ja sam plaćen za svoj rad, ja to posmatram na taj način. Ali imam osjećaj da mogu da vam dam nešto i ja ću vam napraviti obe verzije, pa sad vi birajte. Da. I vrlo često su izabrali onu drugu koja kao nema veze sa onim što je bio brief. Mm-hmm. I mislim, jednom prilikom sam rekao tadašnjoj devojci, i mislim da sam tad negde iskapirao da je ta veza bila pogrešna. Ostane zabeleženo. Taj trenutak gde ona kao treba se uradi logo neki, sad ok, mislim, nisam ja logo dizajner, ali mogu da nacrtam po nešto. Meni kad treba nešto sjajno, znam koga pitam. Ali za neke bazične stvari, za test, za probu, mogu da napravim sasvim neko ok rješenje. I sad ona meni opiše šta hoće, to je beskreno komplikovano, nema trika da se napravi da izgleda kako je. I ja uzmem i nacrtam nešto i pokažem i ona kaže, o, ok. Kažem, znaš kako funkcioniš ovo? Tako što znaš šta ti treba onda kad ga vidiš. Ne, svaki put u životu, kad sam ja poslao nekome od ljudi koji su briljantni u tome, a znam ih dosta, kad sam ja njima poslao šta oni meni treba da nacrtaju, to je bilo ok. Svaki put kad sam ja njima rekao šta hoću da iskomuniciram i rekao, aj sad vi ono vaše, jer ima razlog zašto ste vi to što jeste, ja sam to ovako gledao sa strane i rekao, ima razlog što vas ljudi plaćaju, kao da nije prvi put da ste uradili nešto ovako. To je magija. Ali to je isto ta situacija da ti ne znaš šta ti treba do trenutka dok to ne vidiš. Do trenutka dok to ne osetiš i ne doživiš. Ali kao, ok je ići na tu varijantu, imam 8 sati, ako budem radio 16, mogu da uradim obe, pa izaberite. Kako god. Ali ajmo da se vratimo na tebe. Jer... I oni će uvijek izabrati, naravno. Ovdje smo na trenu koji ima jako puno tema koje su baš jako zanimljive. Onako, substancijalno mogu da pomognu mladoj da donose odluke. Ja bih sad ipak dao, moram kroz primjer, to je uvijek najzahvalnije jer je i proverivo, jer pretpostavljam da oni koji budu slušali bi želi nešto da provere. I obavezno kaži šta je od stvari koje si radio dostupno ili kroz veseli četvrtak ili kroz nekog, jer mislim da je to bitno ono, da ljudi znaju. Da, naravno. Većina toga, mislim nije većina, dobar deo je dostupan, pa pomenut ću da. Mislim da pomenuti rizik je jako važan da se krene, i to da se krene vrlo smelo, da se nudi, da bi izbjegao da te ukalupe u nekoga ko ima predvidiv posao i predvidivi su njegove potencijali. Može biti scenarista, kolorista, nije bitno šta, upisivač teksta. Dakle, važno je da se krene sa linijom onako vrlo smelo odnose prema tome ko si, jer nema drugog tebe nigde, samo jedna osoba ima taj rukopis, taj kognitivni potencijal, kakav god on bio, i u tom korpusu potencijalu, u tom miksu, nema nikoga sličnog tebi. Scorsese to savršeno formulisao, rekao je da je jedina prava priča ona tvoja, originalna, lična. Nema druge istine, nema istinitije priče od te. Znači, nemoj da budeš tendenciozan, nisu više, nego pričaj svoju priču. Jer ljudi osete kada je u pitanju neka vrsta, ne znam, domišljavanje ili pretencioznosti, osjeti se to i to je odmah repozivno. To ljude odmah prosto odbije jer vide da ne samo da ne znaš tačno o čemu govoriš, nego dosadno je malo, zaboga. Dakle, biti ličan. I onda to znači da moraš biti iskren prema sebi i odmah nuditi stvari. To je meni krenulo s Italijanima, potom s Francuzima, u pitanju te Moriarty,
koji će biti objavljen i u Srbiji, objavit će ga moj drugar iz Makonda, to je inače moj izdavač za Srbiju iz regiona, objavili su mi Konana, objavili su mi Tarzana, objavili su, sada će da objave i Moriartija. Moriarty je preveden do sada na 17 jezika, to je moja najprevođenija knjiga do sada. I to su sjajni moji drugari koji jako dobro rade posao, ja sam prezadovoljan kako te knjige izgledaju. Konan je rasprodat u Srbiji prošle godine, Tarzan još uvijek ima i sada planiramo crno-bele izdanja Tarzana, Konana i Moriartya. I to je nešto zbog čega se baš veselim, zato što su to knjige koje posebno crno-belom smatram sebi najbližima, zato što svaka umetnost nastaje iz crteža prvo. Potom, da li će ona otići u sliku ili u nešto drugo, ali makar je skica za skulpturu nastaje u crtežu, dakle crno-belo. Ja crno-belo smatram sebi najvažnijim i baš mi je drago zbog ovih knjiga što će one biti baš u Srbiji i na srpskom. Jedino mesto na svetu za sada gde će biti sve te knjige u crno-beloj verziji će biti u Srbiji, jer nisu sve nastale u Francuskoj. Moram da pokažem i to da ta smelost i hrabrost da budeš dosadan sebi nosi svoju cenu, zato što uvek je rizik prisutan, to znači da nikada nisi na sigurnom, da nema zasluga, već da moraš uvek da dokazuješ tu svoju autentičnost kao produktivnu i kao smislenu na svakom narednom projektu. I to sad zametni znači da ideš linijom ogromnog otpora, jer moraš da svaki put se boriš za poverenje nove redakcije. Jer, kažem, nema zasluga u tržišnoj ekonomiji, nije nikoga mnogo briga šta si ti radio do sad. I to naročito važi za Ameriku, jer sada trenutno radim na naslovu, sad upravo, mislim, za 10 dana treba izađe 5 epizoda serije na koju radim. U pitanju je The Riddler Year One, to je zvanični prikvel filma Batmana, ovog novog prošlogodišnjeg Matta Reevesa. Radim sa Paul Danom, to je pisac scenarija, a zapravo je glumac u filmu koji je igrao Riddlera i manje više za Paul Dana zna svako ko je gledao nešto ili ga zanima film na malo širem smislu. Radio je sa Denis Villeneuve, radio je sa Robert De Niro, radio je sa Bongom, radio je sa tonom ljudi, dakle čovjek koji ima, čini mi se, 3 Oscar nagrađena filma da igra u njima. On je 2 godine mlađi od mene i neverovatan je čovjek. Imam tu neverovatnu privilegiju da radim sa njime, jedan na jedan na stripu. I sad bi kroz ovu priču dao još jedan primjer, možda i ključni za kraj, kao zašto je važan taj moment iskrenosti. Toga da ne daš da ti se daje, nego da budeš taj koji želi da on sam da, dakle da preuzmeš inicijativu. Počeo sam da radim sa DC Comicsom, koji je jedan od 2 najveće svetske izdavače stripa, koji, kada su mi ponudili da radim na ovome, isprava nisam mogao da znam o čemu je tačno reč, zato što prvo imaš gomilu NDA-a, a s druge strane što je to najveći izdavač na svetu koji je imao taj korporativni duh, pa ga ima, mislim, i to bukvalno kao svaka velika korporacija na tlu Amerike, kao McDonald's, kao sve drugo. Jer DC je Warner Brothers, DC je zapravo pod vlasništvom Discovery-a. Bukvalno korporacije, o kojoj ja ne znam ništa. Dakle, ja nemam odnos prema korporativnom. Što više u svom duhu, u svojoj prirodi, ja imam otpor prema tome. I počinjemo da razgovaramo, ja i ne znam i dalje o čemu se radi. I saznajem da su oni zainteresovani da me uvrste u jedan projekat, govorim o februaru prošle godine. I sad, ja ne mogu da znam još uvijek o čemu se radi, ali samo pokazujem interesovanje i oni takođe. I onda prosto počinjemo da potpisujemo NDA da bi počeli da me uvode u priču, da saznajem o čemu je reč. I tek nakon 4. ili 5. potpisanog rekli su mi da je u pitanju nešto što je vezano za Batmana, da je to vezano za film i da jedan od glumaca iz filma radi na scenariju i da on traži osobu s kojim će da proizvede strip. I sad ja potpisujem još jedan NDA i onda... Sreće nema mnogo. Nema ih mnogo u ovom slučaju, da. I sada sledeća stavka je, pošto nikako mi ne stiže, ugovor za posao. Ja sam potpisio te stvari, ali to nisu ugovori koji meni garantuju neku vrstu posla, jel? A šta se čekalo? Čekalo se da se Paul i ja upoznao. E sad, to upoznavanje se obavlja preko Zooma. Mi sad treba da se upoznamo na mreži. E sad, s tim što sam ja, by the way, džinovski fan tog čoveka, jebiga. Ja sam ono, recimo, u Denis Villeneuve-ovom filmu The Prisoners, on igra sa Hugh Jackmanom, ima jedna scena u kupatilu u kojem, znaš, pošto Paul igra nekog lika koji je, ono, mentalno izazvan, i Hugh Jackman razbija neku sudopiru s nekim čekićem. I on preporučujem film ljudima koji nisu gledali. Ja screenshotujem tu scenu i delim na mreži kao impresivno iz različitih razloga, narativnih i slično.
I sad ja s tim istim čovjekom treba idem na Zoom sutra, na primjer, dogovoreno, treba se upoznao. Dakle, nije nešto što prolaziš svaki dan, malo mi je neobično iskustvo, nemam turist iskustva ja i nemam pojma kako ću se ponašati. Ona priča o penjenju na visinu, kad će ti se zaključa koji ide od tebe, nemaš pojma. Ali ulazim smelo, koji sve drugo, dakle, idem da se upoznam s čovjekom koji ima rad sa svim tim džinovima, sam i tim imao ogromno iskustvo i reputaciju i može biti ko zna kakva osoba, naš, hollywoodski glumac. No, taj se Zoom desi, sutradan, mi smo pričali na sat i po vremena, urednik Paul i ja, upoznali se i shvatili smo u hemiji rumeni svi, da je bila desila se iskra, da imamo neko prepoznavanje na nivou intimnog, emocionalnog, bez obzira na razlike u jeziku, bez obzira na kulturološke, pa čak i statusne razlike u životu. Ja živim u Zrenjaninu i radim u jednom malom gradu koji ima poprilično puno problema, a on se meni javlja iz Njujorka iz svoje kuće koja... Dakle, ali bez obzira sve te razlike, ono što najvažnije je zapravo bilo do te mere impresivno da smo mi odmah znali da se dešava. I tada sam u tom razgovoru s njime saznao da je on godinu dana sa DC Comicsom tražio osobu s kojim će da radi. DC mu je odmah isporučivao onu prvu ligu igrača njihovih koji su tamo zvezde, ali super starog američkog stripa. On ih je odbijao sve redom, pa su mu posleđivali nove i on je sam tražio ljudi i posle godinu dana pretrage, posle ne znam, 700-800 portfolija, on se zadržao na mom radu. Što je impresivno po sebi. Za mene bio, i to tek kada mi je rekao. I posle toga smo počeli da razgovaramo dva puta nedeljno, bar dva puta nedeljno, o stripu, a Jeroen je tek počeo da piše scenariju i to je trajalo 5 meseci. Mi smo 5 meseci bezmalo razgovarali o stripu. Dakle, on razmenjivali ideje kako bi to trebalo se vizualizuje, koja škola, koji narativ, broj strana, dakle, bukvalno nije ovo detalje. I tek posle tih 4-5 meseci mi smo počeli da radimo na samom stripu. I kad smo počeli da radimo, za njega je to bio izazov veliki, jer on je pisao film sa svojim suprugom, zove se Divlji život, Wild Life, i režirao ga je, ali nije nikada pisao format za strip. I trebao mu je neko s kim on to može da prođe, dakle neko ko bi mu pomogao dramaturški oko samog formiranja za mediji, njegovih ideja i pritom da vizualizuje to sve. Monumentalan posao, zato želim da podelim ovu priču sa tvojom publikom, jer može da bude stimulativno i da da tačan primjer šta znači iskoračiti zone komfora i smelo reći da ja mogu. Sa ogromnim rizikom, dakle cena je, zalog je ogromna na nivou karijere i svega. Naravno rizikuješ. I ja sam kad smo počeli da pričamo o stripu, posle ti 4-5 meseci, shvatio da on čovjek ne ume da piše za strip. To znači da ne ume da raspiše scenariju na nivou tabli stripa, na nivou scena. Umeo bi, kad bi mu neko pokazao kako da radi to. I onda smo počeli da razgovaramo o scenariju. I on je napisao scenariju koji je zapravo kao pripovetka. To je 10-11 strana gusto gucanog teksta, kao da se sad uzeo Andrićevu, ne znam, pripovetku i čitaš je. To nije scenariju za strip. I kad smo završili to, dakle razmenjujemo beleške o scenariju, ja onda počinjem da taj njegov strip dramaturški adaptiram u format za strip zapravo. Dakle, da ga lomim na scene, da ga lomim na table, da vidim, pomeram dijaloge, ubacujem, izbacujem prizor gde bi mislio da treba na nivou režije. Dakle, radim casting, radim kostime, radim kompoziciju, radim kameru, radim sve vezano za produkciju stripa. I tek kada završim tu adaptaciju njegovog teksta u format za strip, što traje od 3 do 5 dana, to je ogroman posao. Naprimjer, imamo 32 strane stripa koje treba da budu krajnji format, a njegov tekst kada se prelomi u format stripa bude 38 strana, recimo. Znači ima 4-6 strana više. I sad ja želim da zadržim sve njegove ideje, pa sabijam to nazad. Mislim, poprilično zahtevno, dramaturški jako zahtevno, jer te strane imaju određen flow kao kompozicija. Dakle, u toj kompoziciji te note su strane i paneli su strane i sve to ima neku svoju određenu težinu zašto na kom mjestu stoji. I ti kada se pomeraš stalno sa tim sadržajem, ti zapromenjaš zvuk te simfonije. Vrlo zeznu posao i kada završim to, ja tek onda počnem da radim svoj posao. Da radim layoute, da radim olovku, tuš i kolor. I sve to uradim za 35 dana. Dakle, ovo nisam nigde rekao, nisam pričao ovim stvarima. Osim sa svojim drugarima i ljudima koji možda znaju kroz posao ovo. I onda kada smo uradili taj deo vezan za tuš i za prvu epizodu, ja sam se izjasnio da želim da radim i kolor. Nikad u životu nisam ništa iskolorisao. I sad radim za DC Comics,
sa Paul Denom i kažem da hoću da radim i kolor na ovom stripu. I sad ne znam šta će da kaže. Paul će reći da, zato što me upoznam dobro, zna da ću, da, ću dati sve od sebe, zna da će to biti do jaja, ali šta, kako će da reaguje korporativni DC koji treba da da jedan ukupan paket jednoj osobi koja nema ništa sa njima do tada, znači nema ništa objavljeno u Americi. Dakle, i onda dolazi do izražaja onaj meni mrski korporativni deo kad treba da se pregovara o stvarima. I ja sam još prilike da se izjasnio da želim da radim i naslovne strane za strip. Ispostavilo se da smo na kraju uspeli, da sam dobio da radim i naslovne strane i kolor, ali ne bez borbe. I izašla je prva epizoda u Americi, dakle u potpunosti ostalo je zabeleženo, jeli, da ne ponavljam sada, proces je vizualni u potpunosti na meni, inače to radi dvoje, troje ljudi. I prva epizoda je u Americi za 6 dana bila rasprodata. Druga epizoda je po planovima DC Comicsa, pošto dugo su svi trebali da vide da li je prva bila presedan incident i tako dalje, u drugoj se pokazio, trebalo pokazati da je u pitanju rezon, dakle da postoji određena namera u svemu, da postoji znanje što radimo. Druga epizoda je po procenama DC-a trebalo da ima određen tiraž, zato što oni imaju neke parametre po kojima procenjuju i tiraže sa slične serijale. Međutim, naša epizoda je probila za 11.000 kopija drugi tiraž. I onda sam prestao da pitam. I na kraju... A i oni su prestali da pitam. Otprilike, da. Međutim, na kraju sam imao još jednu bitku sa njima sada nedavno oko naslovne strane. Jedne, za takozvano ono omnibus taj koji objavljaju, to je svi 6 epizoda u jednoj. I prosto tada shvatiš da postoji ipak granice. Ne možeš taj korporativni kapitalistički moment nikako da... ne možeš mu ništa jednostavno. Jedino što možeš to je da zaseniš učinak koji si imao ako budeš previše agresivan. I negdje ipak moraš da se povučeš. Dakle, ali i to što se dogodilo je do te mere bilo meni nestvarno samo par meseci uoči tog početka, a kamoli danas, da sam malo manje hrabrosti od onoga koliko sam ja ušao sve ovo, praktično bi sve ovo bilo nemoguće. Tako da moja poruka mlađima jeste uvijek je bolje da pitaš nego da se kaješ posle što nisi ni probao ili probala, i uvijek je bolje da rizikuješ iz istog razloga, da se ne bi posle pokajao ili pokajala šta bi bilo kad bi bilo. Jer nikad ne znaš iza tog ćoška koji ti sad deluje tako daleko da li čuči potpuno nova osoba, potpuno novi ti i ona prava tvoja radost u životu, to je ispunjena sobom i svojom svakodnevnicu. Zdrav mentalni i emocionalni život. Dobro. Radio si i sa Blizzardom. Mislim, jebi ga, možemo svašta da ne pomenemo, ali ne možemo da ne pomenemo da si radio sa Blizzardom. Kaži mi samo ukratko o čemu je tu bio reč, pošto nije standardna priča. Nije, to je priča koja se vezuje za Diablo 4, za igricu koju prvo izašla. U pitanju je John Muller, ekipa me kontaktirala sredinom 21. sa ponudom da radim na koncept artu za njihove likove i uradio sam 40 ilustracije za njih, to su iz Panteona Diabla, ono, frikovi ti njihovi, koliko god da ih ima, izdvojeni iz određenih razloga, da se dorade, dizajniraju na određen način, i to su sada u suštini neke litografije kao radovi koji se printaju u različitim formatima, pa između ostalog i u formi tarot karata. I to se sada deli u paketu za, ne znam, kupce, čini mi se Sonya ili Xboxa, nisam siguran, za Diablo 4. I to je, pošto konkretno ovo što sam ja imao prilike da vidim da je urađeno, između ostalog, to su špilovi tarot karata, kojih ima 5, ja sam radio 2. Jedan je negde na pola, ali sama činjenica se to dešavalo toko tih 6-7 meseci, imao sam zoomove sa John Mullerom, sa tvorcem Diabla, je meni tada bila impresivna zato što sam učio nešto što nisam imao pojma da ne samo da postoji kao mogućnost, nego ni šta je u stvari. Imao sam uvid u to kako funkcioniš Activision Blizzard iz same neposredne sredine, iz komunikacije sa njima, i uživao u učenju od koncept artista sa kojima sam radio, zato što ti ljudi su me ipak naučili nečemu što je posle jako koristilo za rad sa DC-em. Ali istovremeno sam shvatio i da to baš i nije za mene. Rad sa Blizzardom u gamingu, ta vrsta rada. Jer ja volim da radim na nivou slobodne volje, volim da radim na nivou intuicije, na nivou nekog rešenja koje je nepredvidivo, ne nepredvidivo u smislu stila, već u smislu rešenja.
a u korporativnom duhu koji jeste Blizzard, to je praktično nemoguće. I stalno ta povratna sprega koja dolazi sa ko zna kakvih departmana, pravnih, ovih, onih, to se stalno koriguje na različite načine koji nisu najčešće umetnički, već tržišni i slični. Nisam se pronašao u tome da bih poželao da nastavim da radim sa njima. Ali to sam samo ja, prosto moje iskustvo je tako, posle 7-8 meseci rada, koji je bio vrhunski profesionalan sa sjajnom ekipom, koja već tada su pričali, to je pred 2 godine uoči izlaska Diabla, su imali neverovatne apetite prema ovoj novoj epizodi koju proizlazi. Vidi, ni ja ne volim Real Madrid, ali ne bi odbio da probam. Mislim da. Hvala ti. Daleko si stigao za onog malog čudnog što crta za svoju dušu u Zrenjaninu i igra fudbal i niko ne zna da crta. Hvala ti što si podelio ovu priču. Ne smem da te zadržavam duže ako bi te pitao još 1000 stvari, jer će me ubiti tvoji drugari u Makedoniji i drugar koji te čeka. Ali hvala što si ovo podelio. Hvala što deliš stvari koje radiš kroz mreže, jer mislim da je jako važno da ljudi vide proces i vide kako nastaje nešto što na kraju bude onoliko impresivno i onoliko predivno. Hvala ti što si inspiracija svakome ko sebe vidi u kreativnom poslu, u bilo kom domenu, kada vide tebe, shvate koliko daleko može da se dođe, čak iako je taj put malo nestandardan i podrazumeva 9 godina naftne bušotine. To bi bilo to za ovu nedelju, ne smem više ni sekund, čao, gotovo sve. To bi bilo to za ovu nedelju, komentari, pitanja, sugestije, YouTube. Mi se vidimo ponovo naredne nedelje, hvala vam.